Teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Ajde, Geri, jako se belda! Nema da prska, nema da prska! Yeah. Opa, dobro jutro sreda. Dobro jutro sreda, sve od reda seksi sreda. Sreda, sreda, koja će ne poje, koja će od septembra postati četvrtak. Da, da, sreda koja postaje četvrtak od septembra. Da, da, velika. Nego, ovaj, ako vam je glas čoveka kojeg vam je Zoli pustio na svoj singlici poznat, to ako ste zagriženi, da ne kažem militantni Zolijevci, ovaj čovek vam mora biti poznat. To je gospodin Miroslav Živanović Pile. Tako zvani, ne Stojiće Stoleski Pile. Ne, ne, nego... Pile, Alisa Pile. Pa Alisa Pile. E, znači on je pre Alise, pre jednog užasnog benda, imao i drugi užasan bend, koji da. Je bio na granici kvalitetnog. Na, no, i ostalo kao i Alisa. Na granici kvalitetnog. Tu su negde, znali ne daju im da pređu granicu. Carina kvalitetnog ih je navatala i kaže, vi ste sve, ovo sve što vam valja ste pokrali, a ovo što je vaše ništa ne valja. A nije, ne, mogu vas, ne mogu vas pustiti u zemlju kvalitetnog. I oni su večito ostali da stoje Pile sa svojim raspakovanim, to je sa raspakovanim svojim muzičkim buđelarom i uopšte cijelim svojim pinklama. Ostali na Ata Karnetu da čekaju. Ostali da čekaju Ata Karnet za kvalitet. I čekaju Ata Karnet što doći tu su, vide, stojim pa da krenu putem sveće. I na uničuju zemlju i to sve, ali nikako da pređe u zemlju kvaliteta. Ne, ne, ja to ovako gledam. Postoji jedan veliki go, ogroman go, znači veći od klasičnog gola, što možeš da zamisliš. U kome Pile stoji sa loptom i šutira, pogađa i prečku i stativu. I prečka stativa. I ljudi viknu, gol, kurac, gol. Nije, da, da. I bude, go, go, kurac, go, stativa. Čak i ovaj komentator koji je, koji je zadatak da bude fin se zajebe i kaže. Da, ne, ne može, jednostavno kaže, ovo nije toliko zlo od Zole. Grupa jedan smer. Puštamo
Zoli rekao, kaže, ne te pustim nešto kad si se ti rodio, da. Indijanac, balavander. Kaže, meni balavander. Dok sam ja štrajkovo za rok, ti si se tek rađao, iz pičke si se ispileo. Ne, kaže, on kaže, čatovih jaja. Zoli, jebute, ono. Dok si se mućko u čaletovim jaja. A kaže, nisam da se već rodio bio, kao, da. Koje si ti godiš, te kaže, e, klinac, ne znaš ti ništa, i vadi, kao, sve je sortirao, celu noć je sortirao muziku po godinu. Kad sam ja bio 80. Znam, nego je on ovaj, celu noć je sortirao muziku po godinama. On je bio celu noć budan i svoju ogromnu kolekciju sranja je proslagao sa abecednog na hronološko. Naravno. I kaže, pusti, sutra će pustiti nešto kad si ti rodio. Znaš. A to će biti najgrađi prog, jer tada u Jugoslaviji je to bilo. Želim, samo mi to daj, samo daj. Nešto, verovatno, pretpostavljam da će biti nešto sa Boom festivala u Novom Sadu. A ne znam, vidjet ćemo. Ali uglavnom, ovaj, slušali ste grupu Jedan smer, Napolju je isto koji juče, potpuno kopija jučerašnjeg jutra. Ja koji sam se odlučio na sudu brzinu, bit će toplo. Mislim da će isti dan biti predstavljeno koji juče. Pa znam, ali juče prepodne ono nije bilo baš tako. Ti si vjerojatno to prekuntao. Ne, bilo je gadno. Mislim, bilo je bez veze. Bilo je lomilo se. Lomilo se, će kiša, neće kiša. Mislim da će danas biti predstavljeno isti dan. No, užas. Džauber, što bi se reklo. Ali, dobra stvar je da danas, recimo, ono čime sam ja danas odgodio ovaj dizanje ruke i noge na sebe, je to da, će, da je danas sreda, a da uklopi kao kod kuće sredom, da. Gazda pravi tehtu s krompirom. Već? Da. Znači, to je sredom i pa znači, ideš plus, da uklopaš. Plus, pazit ćemo se još radom danas. Da čujem. Danas se još radujem, stiže mi konačno, nakon stog peripetija i muka mi stiže ploča Snuff, Tweet, Tweet, My Lovely. O, jebate, ja rekao stiže mi gume na dnevojka. Koja je krenula iz Amerike preko Berana i Obrenovca stiže do mene danas. U Brooklyn Gucinje. U Brooklyn Gucinje teški. Oh, prošla, ploča je prošla ceo ovaj, jedan žilnikovski geografski opus Brooklyn Gucinje. Odlično. Ja se zahvaljujem Saši, samo da, da mi bude u rukama i da budem. To je ploča koju baš jako dugo želim. Znam. Znači, kakav, to je najbolji album Snafa, to je, tu su sve one stvari koje ti voliš. Znam, ovo je lep. To je onaj prethodni, kad se jednom bude nabavio, bit će to. Naći će se sve. Naći će se. Naći će se sve. Lepo je jutro bilo na sunci. On the dry, on the dry with potatoes, je li stvarno toliko dobro tamo? To je njihov, to je njihov signature dish. Je li slično znači, kao što ga je pravila pokojna još, Zagor? Ga pravi ga bolje od bilo koje babe. E, ajde da vidim. Mi veruješ, čovek ga pravi probam, bolje od bilo koje babe. Da, on the dry, ja sam on the dry, on the dry with potatoes. Volao sam on the dry with potatoes. Grenadier March. Da, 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 jednostavno, jednostavno je, to je bilo genijalno. To je isto bilo poseban dan u našoj kući kad se to pravilo. Kaže, godinama slušamo ove Daškove analize, onda je neki analitičar njega bi baš zvali da gostuje na Hit Tweetu. Naravno. A i to što kažete. To je jedna stvar. Drugo pojavljivo se u Hit Tweetu. Je, samo je vremeno. S druge strane. Samo, da, da, da. Kao pa, kritikova pa, strana. Ne. Oni su u Hit Tweetu uvek stavljali moje tweetove da ja kao nešto pljuvam poziciju. Ja sam ja počeo u zadnjim danima Zapada Todorovića na Twitteru, sam počeo u bilo koji... Ne menjaš poslano čest. Ne, u bilo da bi dodao da. Disclaimer, a Hit Tweet da puši kurac ili Hit Tweet da puši govno ili da se Hit Tweet najde govana, Verica Bradić da se iše tapiru i ostali fazoni, ali je ovaj to bi to, onda su prestali. Možda kažem da su mogli čak, mogli su čak i do ceku grafički onako znaš dobro, kako, ali nisu to radili. Pošto im je trebao ceo tweet sa svim onim dole reakcijama. Znaš. Naravno nisu mogli sad da buđe, nisu išli kod da. Stavio, stavio, stavio sam disclaimer da budem neupotrebljiv, razumeš? Namerno bih disclaimer barem nešto. Ima ti neki disclaimer barem nešto. Ja sam mlađi došao ovde rano jer sam usto sam relativno rano, ne, nego imaš. Nisam ni spavao, pravo ti kažem. Imaš svoj motor, a i to mi znači da znači, to je 10 minuta. To je super. Pa manje, da, da. Manje pričače, sam brio od mene. Da, ne, 10 minuta si skratio. Da, 10 minuta skratio, apsolutno. Pa da, zato si ti ovdje sad to, pri mene. To je, brže, to je brže od hodanja i brže od auta, jer hodaš, ono kao brže ne zastajkuješ, da. A kad ješ kolima, onda traženja ne, parkinga parking, i muka da, ježova, da. O, najbolje je mali motorin, a drugo je, ove, došao pa sam kao, rekao, sad ću da naberem, baš se potrudim oko muzike. Ja sam to. Se zablesao, pa sam, ove, kako zove, zaboravio Zoliju da je dan gramofon, u jednom trenutku, pa sam baš lepo, onako, baš sam se potrudio oko današnje liste, a drugo, imao sam tako dobar sandvič. Mislim da si Buffalo Tom stavio, to mi je onako baš kopao, svakat čast. A ćemo početi s novitetima. Ja se nadam da je ovo njihov And Then They Went Back to the Roots, jer kad su prošli put izdali EP sa obredama pre albuma, album je bio do jaja. Kad su izdali album bez EP-a sa obredama pre njega, bio je golo govno. Znači sad izlazi ovaj Pantomime novi, novi sa pet obreda, prva je od, od ovoga, je li to Genesis ili Phil Collins solo? Ja mislim da je to Genesis. Ali on je neki reunion. Ili je to Phil Collins solo? Mislim da je to Genesis, neki šesti reunion iz ranih 90-ih. Obradili su Jesus He Knows Me i to su ga dojavili. A štete što ljudi sad ne mogu da vidi spot prateći jer je spot za ovu stvar u njihovoj obradi remek delo. Ajde vidimo. Ajde da počnemo. Dobro jutro. Ghost. Ghost.
znaš šta je, ja skino flak, neće flak. E, jebote flak, imaš kraja. Neće flak, još ja kao skidu veći fajl da čujemo lepo. Jebote flak, ček se ćete naći na YouTube-u, ima da ga pustimo. E, ima da ga pustimo, pusti ga se ljubito, stvari. Da jebe rak raka. Ja skido flak, znaš kog je flak fajl, kao ceo MP3 album. E, flak, uljek flak, manime ti. Teo, ja lossless format video našao na onome, na Soul Seeku, rekuju. Flak, jebem ti, sad bi ti izvređi na nacionalnoj osnovi i rojeti. Kakav flak, bre, mrzim ljude što uzimaju flak. Pa nije to, zašto bi bio... Ja volim kvalitet. Ponudio mi tamo, bio prvi, mislim, što da nekako ima. I ja rekao, daj da lepo čujemo u full HD. Viš kako smrlja ga samo, neće da ga pusti ovaj. Aj, nudi nam lepo da... Ima neki kraj, to mi je jako čuda. Pa samo kraj, to je kraj, bukom. Zadnji, a nešto ga neki koji neće kod deci se po... Kod deci se pojebendisali. Jesus. Jes ga našao i da... A sad će samo lepo da gledaš spot. Sada što vam gledaš spot, Ghost Jesus, he knows me. Ajde da lepo počnemo. Da počnemo kako je gospod zamislio. Ajde vidimo će izaći. Pa hoću prije to pospotiti. Evo ga, ej, official video. Amen, brothers and sisters. Znaš kakav je spotino je baš ono. Dobro, dobro, Spotify je odličan. Spotify je odličan. Da, odličan, odličan spot. E, uživali ste uz obradu Genesis. Ovo je da, Ghost, da, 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 nova stvar. I super pogledati stvar. Stvarno, spot vredi pogledati. Sa, na, tako, kako preterivanje, ali kako je sve dobro, kako su... Je, super su radili. Svaki čast. Go, volim, taj, nivo slave Ghosta je taman toliki da pune stadione, a da ne moraju da se ništa, ono, kako da kažem, oni, taj Tobias je pristao na određeni, ono, kao kompromis u zvuku, ali ne u ideji i ne i u, znaš, ono, koliko ga mega skrnave. Pa jeste, da je poslednji album je baš, onako, pop album. Je, on je mlad čovek. Mislim. Pop album je, on je mlad čovek. Ali pop album u smislu, kao da slušaš Arctic Monkeys, to mi ne treba od Ghosta, razumiješ? Pa da, ali nije to bilo on zato što bi on želao da ga više ljudi voli. Mislim da jeste. Mislim da, sad, da se nafatirao za ovaj zadnji turnej para više. Stvari su vaš slabe. Ali, slabe su stvari, da. A onda to ide jedno drugim je. Ali sad mi se čini da će da bude nešto dobro. A pošto su se vratili ovim mega skrn spotom, to mi se sviđa. Da. Jesu tamo krenuli neko, ono, Nightwish sotsku umetničarenja, ni Hunter nešto. Pa potroši se. Night of the... Pa bilo tako nešto sve kad zvoko. Potroši se. Sad su se vratili na onaj punkerski skrnavluk, na ono kao, kako se sprda s religijom? Ovako se sprda s religijom. Da. Nema ništa da se ono kao, e, ovo je regresiv rock, umjesto progresiv roka. Ove, kaže, e, konačno je taj vaš ustrani gost da napravi odličnu stvar. Hey, wait. Kidalica. Ne, dobro se vratili, dobro, čini se da će biti prebrzo, ne, ono, dobro voli. Što sta, i kad pogledaš oni su ubrzo, oni su popstar za, ono, za možda četvrtinu, nisu mnogo, pa to je brza stvar, ako se sećaš. Da, nije ovako brza. Pa malo su ubrzali, nisu onako, nisu, znaš, nisu u toj dol sili, nego su... Sada je pravo si ide, ove, gitara je dosta žestoka, tako da onda mogu se da ali je fora što kažem, to je isto kao, baš je, ako ponove recept sa pop starom, to će biti jako dobro. I ja čekam da će biti, da vidim šta su sve ovaj obradili. Je malo kasnim, ali za svaki slučaj evo jednu Zoli Pušku. Ovaj jeste Daško ih pokuša jutarnjeg džoginga pre emisije. Nije to bio jutarnji džoging, to je bilo ovaj brzo hodanje do posla. Mhm. Grozno tako izjebo kuk. Ja, sigurno se brzo hodanje. Ajde do pizno materine. Od jabuke ti se uzi ugojio. To ti je brzo hodanje s jebo kuk. Ove, šta se to kaže? U video poruka šta je stiglo, bok te materin. Šta kažu ljudi? Šta kažu ljudi? Kaže, čitajte, jel ima neka za mene? Jel pita neka za mene? Kaže, ljudi, pokrenuo sam radio na TikToku. Još sam u fazi snimanja reklame i džinglova, ide samo par sati dnevno, ali već sam skupio preko 2000 followera, imam oko 100 ljudi u live-u dnevno, pa sam te da vas pitam da streamujem vaš jutarnji program. Pa streamuj kod da, da. Apsolutno, mislim nas te sve, ovaj, sve te agregatorske web radio stranice poput ovaj Radio Gardena ili svih ovih kako se zove, kad kupiš recimo posebno te brendove za ove digitalne tunere, kad kupiš Pioneer, Blaupunkt, Sony, Grundig, oni isto, većina njih sad već nas preuzima, imaš da ih tamo nađeš na ovome njihovom tom kao settingsu, na presetima. Ali je fora što super, oni na primjer nama zauzmu mesto za jednog slušalca, a bacaju nas u nove, u hiljade slušalca. Tako da mi kad kažemo da nas slušate oko toliko ljudi, to je ovaj, mi ne možemo znati konačan broj, ako ne možemo, niko ne zna konačan broj. Kad nas Radio Garden preuzme, neko mi rekao da nešto ne radimo za dva dana Radio Garden, možda treba da osveže IP adresu ili tako nešto. Dešava se to povrano. Uglavnom, ti agregatorski sajtovi za streaming kad nas pokupite, nama super. Jer nam zauzmo mesto jednog slušalca, bace nas u još hiljade slušalca. To je odlično. Kaže ovakoc.
Tako da slobodno, mislim, ovaj, jedna Lukšavić je olak okolnost u odbranu mladih koji su inače govna, žive s roditeljima do zauveka. Veliki broj zarobljeni je osuđen na život s roditeljima zbog roditeljske megalomanije u gradnji. Umesto da su im pružili što bolje obrazovanje i sticanje veština, oni su novac ulagali u kućerine i time vezivali deci kamen oko vrata na uštrb neke sigurnosti. To je tačno isto. To sve što si napisao je tačno. Negde sam leteo da je Šizo zaglavio u bolnici u petak. Možda je zato mrtva na političkoj sceni već danima. Ne znam. Ovaj pa kaže srećna seksi sreda. Guglite Jocelyn Corona Playboy. Ima install, tamo se baš trudi sakri kvalitet, kao što se Haris trudi da dokaže da nije. Ovaj kad moram da ustanem pre nego što vi počnete, nije mi dobro. Hvala za svakodnevnu žrtvu, okej, okay, novci i sve, ali ustajanje u nedobar ne može ni da se naplati. Tako je, tako je, bravo, je i tako je. Zorane, umrite od gušenja sopstvenom povrećkom, kao Hendrix. Kao John Bonham. Da, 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 kao... Ali Hendrix tako je jebote. Hendrix je. Znači, ono choking on his own vomit in the back of rapist, sve to je najrock'n'roll smrt koja postoje. Pa ne, ali to je, tako je ovaj, i Bon Scott isto. Ove... Ako se sećam, dobro, dobro se sećam. Bon Scott je isto tako. No, čestitke na kako prodi... Kako si rekao da se zove ova devojka? Jocelyn Jocelyn sa Y, Corona Playboy. Čestitam na prodaju prve slike, bićeš Uroš Đurić. Za sliku broj 3 na Instagramu nosa u plavom mantilu na mesečini, to je inspiracija bio Gogoljev nos, kao da sam ti ja bio model. Gledaj večer konferenciju za medije Ken Carty, pitam se šta bi se dogodilo da je ista održana u Parizu. Ovi se Boga ne plaše, ljudi ne stide, reče neko odavno. Pa onda kaže... da, kaže, ne čujete se danas preko Radio Gardena. Da, popravit će se, verovatno. Ja vas slušam na Radio Gardenu i radi bolje od svih aplikacija. Evo, nekom se čuje na Radio Gardenu. Mm-hmm. Pa onda, kaže, vrata pakla se otvorila, izgmizile razne žgadije po zidove mog stana, pa pretpostavljam da će vatra večnog ognja ugrijati aprilska jutra. A to, rekao, počelo su već, možda nije toplo, ali su smrdi bube došle. Stižu, da. Već su vidio. Nisu oni ni odlazile, prijatelji moji, znači, kada odiš na Frušku goru, jebati, ja stvarno mislim, ono pa, žali mi se jedan deda. Kaže, radite na Radio Gardne bez problema, to možda mi slepcima što ima Android. Ove, žalio se baš jedan deda za te ove bubice. Šta smo rekli, vrede, vilotrin, kažu. Da. Vilotrin radi, ja. Vilotrin, pazite samo da kada trujete vilotrinom, da dok se ne osuši, ne prođu vaše kućne ljubimce. Znači, sklonite kućne ljubimce, poprskajte, ovi kažu da je najbolje poprskati štokove, ove okvire prozore i same prozore i da si neko vreme miran. A da jedino samo ne smije životinje da ga poližu, ne znam koji će ide on. Ali kad se osuši i dalje radi na bube, a ne radi više, nije opasan po kući. Tako su kazali. A neki opet kažu da im ni Vilotren nije pomogao, ali je za neki dvoje koje sam pitao, kažu da im je Vilotren, vikendaju Vilotren im je radio posao. To se kupi pa se u onu prskalicu radio. Ništa se kupi, si sivači po usisaš jednom dnevno i to je to. To sam probao isto. Znaš koji sam foru probao? Uzeo, Treba si sivač sa vodom i podaviti ih. Pa to je najbolje. To je jedno. Ali ne vodim sivač na vikendaj, nego sam uzavio. Vode ni treba kupiti. Otvorio sam se sivač i u kesu sam naprskao rajda. Da. I onda sam usisavao ih tamo u gasnu komoru. Razumeš, da, dobar si bio Hitler. Pa to je dobro. Hitler look dobro. I međutim, slušaj, kad sam ih onda otvorio da ih bacim, kao da one opet žive. Svi su bili živi. Jebote. Onda sam ono ih u vatru bacio. Baš je bio komplet ono, gasna komora pa krematorija. Da, jebote, jezivo. Ne možeš ih se sloboditi. Stvarno su ono, a ove ostali tačkice. Slušam vas preko Radio Gardena jer je na vašem sajtu premalo play dugme. Jel bi moglo tipa da se zakupi neka frekvencija na FM-u? Ljudi, ne može da se zakupi frekvencija na FM-u. To je toliko strogo kontrolisano. Dodala, ako želite da nas vidite u zatvoru, onda nam želite FM. Da, onda želite FM. Mislim, nemojte, ne može da se zakupi frekvencija na FM-u. FM je nacionalne frekvencije, lokalne i regionalne su nacionalno dobro, dodeljuju država na specijalnim konkursima, jako redko, jednom u pet godina. I, stvarno izgledamo kao ljudi koji bi dobili nacionalnu frekvenciju. Ne nacionalnu, ni lokalnu. Pa mislim, ne. Gradsku ne bi dobili. Ja iskreno sad više ne bi ni vraćao tamo. Ne, onda bi morali da se spominjamo pravili da radi agencije, a njima želim da nam puše prolev na slamčicu. Da. Ne, stvarno, ne, nećemo to. Tako da ne, to smo preležali. Osjetili smo, to smo preležali. Mi smo fantomi slobode, razumiješ što bi rekao čovjek koji juče ima rođendan, na kojem smo se posrali niz kičmicu. Tako fantomi slobode. Dolazim ti kao fantom slobode i zato pokaži šta znaš. Pokaži mi šta znaš. Šta se radi jučer, mane? How was your day? Jučerašnji dan.
dan. Dan je bio dan za prvo što sam zaboravio u prvom uključenju da kažem, da sam video vraća se u ženski svet institucija broša. Ili sam ja bio stariji. Da dugo ga nije bilo. Danas sam video broš, ono kao beskorisni umetnički moment na zakačen na zihernadlo, da. Da. E, znaš kako sam video? Jutro sam video jednu gospođu, onako šta znam. Ja drži ešarp u njime, to mi je vrhunac. Ne drži ešarp, ali broš sam vidio, znaš kakav, i to sa cirkončići neki u njemu, sija se, znači vidiš ga golim okom s meseca. Baš je onako ozbiljno sunce u njegovu, ne bi joj ne vratio pažnju, nego je broš je išao, ona je baš... Znaš nema broška koji drži maramu? Novu, staru, novi stari outfit, znači, malo je komplet, znači, gore, onako malo, ono ništa fani. Misliš da sveže se, sveže... Ko delegat SPS-a žena? Sveže primljena u starije žene. Ne, da, sveže primljena u starije žene. Sveže kao što je bilo primljena u pionire, u omladince, tako je, sveže primljena u starije građanke. Imala je taj komplet, ono, ala Milka Planinca, sivo gore, sivo dole. Planinca, ali više... A malo je savremenije, ali je... Ženstvenije, kudi kao. Pa nije ženstvenije, na babu jebote već. A Milka Planinca nije izgleda kao baba, Milka Planinca izgleda kao deda. To je problem. Milka Planinca izgleda kao deda, imala facu kao deda. To je problem. Ona je bila babođe. Sigurno je ženstvenija. Ona je bila babođe. De, ne, ona žena je ženstvena, to ne priča, ali ubija. Juče sam vidio. Sivo je. Znači, izgleda kao Gilead. Gilead je, razumiješ? Da, tetka Lidija malo. Boje su, u ta, ono kao, saturacija, ni nula, sve izgleda onako... Pustite čurke da smrdi bube, onih tamane. I kad si video kako to izgleda, ovaj, bukvalno velik brošić sija u obliku nekog, ono, slova ili tako nešto. Broševi su abstraktni. Broševi su kao neki izgnjeleni lim na kom su vestački biseri i neki čilibar. To je pravi broš. Sad pričam, pa ti znaš da sam ja to kao dijete pravio. Mi smo pravili broševe. A jesi bio konstruktor broševe ili sam prodavac? Konstruktor i prodavac. Tupoljev. Sve sam radio. Kao Tupoljev. Više sam bio Tupavljev, da. Hoću ti kažem da sam isto pravio te beskorisne oblike, mislim, koji za razliku od nekih ljudi koji znaju da napravo nešto što lepo izgleda, što sam ja radio, nije bilo lepo. Sad bilo jezivo. Jezivo. Nema se neko našao to kaže ovo je prodavano nežno mlađenom ručicom. Nema nikakvu vrednost, to je baš bilo ono, ali sam to video danas. A Čale kupi gotove repromaterijale u inostranstvu da vi sklapate kao toga, jel da? Kao hobbies and crafts. Molim te, to ne. Znači, da, delove, ne. Da, delove perlice i ove kupi u inostranstvu. I onda vi kreirate. Ali, molim te, broševi su se pravili isključivo od gline, koji smo mi sami oblikovali i farbali. 8. mart. Mi smo to farbali i oblikovali. Jebote, to je bilo glinamo. Sećaš se ove slobodne aktivnosti časa? Da. To nije bilo na likom, čak to je bilo na slobodnim aktivnostima. I moja učiteljica baš dobro imala ideju. Ona bi nam organizovala pečenje toga smeta. I onda bi mi dali. Deca, vodi vas na pečenje. Na pečenje gline. I onda su pravili kevan baš lepe te. Kao bilo da kupite, donesite male zihernadle i onda ćemo njih da inkorporiramo. Sve pravili smo, znaš kao, zihernadle male prodavao. I onda smo posle pekli i farbali. I lakirali. Lakom za nokte, bez lak za nokte ide preko toga. Sad mi baš si mi dobro podsjetio. To je bilo baš cool, evo te. Se danas imaju tako učiteljice s decom? Imaju se govno. Ima. Molim te, ima. Zavisi, to zavisi da ih upadne. A klincima, to ja mislim da bi to klincima značilo. Da pravi naprave sebi neku činiju, tanjir, šolju. Kako ne? Znaš, kao na, kako god da je napravio si sebi. Pravi to za 8. mart. Kažem ti, zavisi od vaspitačice, sve zavisi od vaspitačice, od učiteljice i od familije. Zbavio, valjda imaš nekog entuzijazma. Izvinjam se na zevu, a juče sam... Juče sam imao dobar, zanimljiv dan koji se završio gledanjem nekih... Otvorio sam Netflix, šta ima. Sve ono, počeo sam gledati nešto sa Brad Pittom neki, ono... Bullet Train. Da. To nije Netflix, to je HBO, ja mislim. Dobro, ne znam. Mislim da je to na HBO. Prvo sam tražio na Netflixu nešto, pa nisam ništa našao, zanimljivo. Kako ja ne mogu? Gde nađemo one offer, one kumu, offer? A, the offer? Moram negdje da skinem sa nečega. To je... To nema, ako nema HBO, onda torrentu. Pa morat ću ga torrentu. Ja sam to da gledam. To je bio Amazon ili šta je to? Pa nemam pojma. To sam teo da gledam, jer ono su nahvalili. Ja, ako ne vidim na HBO i Netflix, onda to Pirate Bay. Pa verovatno, mislim, vidi, skinuću Pirate Bay, ja samo mislim konto da mogu da imam tu komociju, da mogu da gledam, da mogu toku noći da imam prevod. Streamaj ga, streamaj. Da, kad streamam, onda mi treba tišina, da mogu da slušam glas. Ovo mogu da gledam i noću, ono kad je malo utihnuto sve. Tako da, bio je interesantan dan, prepun, bilo snimanje državnog posla, bilo je se ono, pripreme opet za tu 2000-tu, dosta ljudi treba zvati sa svih strana, samo pokušali da pokupimo. Koja je sada aktualna, 1964? A, još 20 epizoda. Još 20 epizoda, to je... 2000 epizoda, ne postoji mlađe 2000 epizoda ničega. Pa ne postoji nijedna serija koja ide svaki dan 10 godina. Vi ste prebacili Simpsonove, ili tako? Svaki dan.
Svaki dan, da, da. Svaki dan. Svaki radni dan. Svaki radni dan bar 10 minuta. Jeste. Da, znači to je. Uz recimo mjesec dva pauze godišnje. Pa dobro, to, to je da, pauze, ali svaki dan. Jun, julu, pa, avgust znači, već kreće snimanje. Nema Viktor, to je to je pa bre, evo. Samo jul, avgust je pauza za. 200 epizoda godišnje, evo. 200 epizoda. Više. Svaka čast. Ne, tako da eto to je i sad se priprema za tu objetnicu i onda trebalo je ovaj pronaći ovaj biće je jedan lik iznenađenja dosta zanimljiv, biće dobra 2000 da, epizoda. Ja, to će biti ja. Da, da, ovaj, naravno, naravno. Biće svi ko drugi se pojavili. Ko ne, koji mi, može. Mi, čovjek senka. Čovjek senka. Čovjek senka Daško, ovaj i to je to i specijal već pripreme za snimanje sledećeg ovaj prvog servisa. Jesmo morali i to organizovati. Požuri dok imaš, ovaj, dok imaš lokaciju. Pa lokacija će biti valjda još godinu dana, tu pa ćemo posle vidjeti. Tako, tako da to, eto, to je neki moj dan. Novi, kad bi se namestilo? Kad bi se namestilo? Dinamike. Da ako uspeš, da, ne, znaš kada dobiti sredstva, znaš ko je zaseo na, selo, finsko, na čelo Filmskog centra Srbije? Miroslav Lekić, onaj najjadniji poslušnik, onaj što je režirao nož. Dobro režirao je, dogodilo se na današnji dan, ali to mu greška u karijeri. Da. Svi posle filmom su mu golo govno. Reditelj filma Lavirint. Ti sećaš tog filma, Martin? Jo, manji me Lavirint. To, kako se ne sećaš? Ne, onaj Maja Sablić, ba, znam. To je najgori film, to je jedan najgori film ikada, ono, s obzirom na pretenciozno ozbiljnost. Taj Miroslav Lekić je takav otrov filma. Taj čovjek je ono što je ono, taj čovjek je otvoreni plamen za nitratnu traku. Da, či katastrofa. Je. Ako treba bi datle para, ovaj sačka bilo da dobijemo lovu pa onda onda nas istom pričam. Da, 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 izvinjavam se. Divan umetnik odlično. I ovaj volimo kreću, film da dovedemo se na današnji dan. Da, i ovaj i volim da dovedemo se na današnji dan, drugo nisam gledao. Slučajno nisam stigao pogledati ništa posle toga. Ja, čuo sam za munje nove, ono ispričali su. Heavy sa. Kažu čak čak mi kažu ljudi, dobro krene. Ima šutis koji će biti ok. Klinci, kaže klinci i onda, može, i onda čevra. Snopra su u bioskopi. Znaš, pa ne, bio, da se znao. Bio drugar sa curom u bioskopu koji je bilo prazno. Pa, ja, ja sam mislio da će biti puni bioskop. Pa pogrešna generacija. Ne mora da znači. U klincima to ništa ne znači. Nije, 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 nije mladu publiku privuk. To nema veze. Film, klinci idu gledati domaći film. Ljudi gledaju domaći film. Da li nisu bili, jebi ga. A jebi ga, ok, možda on naletao na prazan bioskop. Ako si ono na ok terminu predveče u, u ome, u tržnom centru, vas deset u bioskopu, znači da nije baš. Pa, gledali. Bilo je ljudi, u mnogo gdje su meni pričali da je bilo, tako da, o što se tiče posjeta, ja sam mislio da će biti gledano, nema veze što meni je sviđa, ali sam mislio da će biti gledano. Pa nismo ni gledali, kaže dobro krene film i sve ono kao... Sve tužni product placement, kaže. Pa ne, i onda uleti, sve tužni product placement, onda ono, eto, eto, aj pogledaj, baš hoću da pogledam da bi da bi ovaj možda i hoćeš da nešto. Što ja želim. Ja sam gledao prvi u bioskopu. Ja volim domaći film. Ja sam imao tu naviku da gledam domaći film, mogu bi da ne vratim, mogu bi da vratim. Ali ovaj treba gledati. Moj jučerašnji dan obeležili su svakako povratak na zelenu. Meni je bilo teško. Znaš šta meni bilo teško, izvinite sam, bilo mi teško komentar jedan koji sam video od ovi od Borisa Milivojevića koji je rekao ono kad je krenula ovi priča o filmu. I on je obje tervi s njim i on je rekao sledeću rečenicu. Treba mi da radim pločicu kubadu. Ne, mači, ne, još tužnije. Rekao je, žao mi što nemam, eto, žao mi što nemam decu. A, je. Ono baš onako nekako teško. Što, ono? Teško mi je, onako, ko je, jebate, onoš kao, čekaj, onako nekako mi se činilo da ga mori depresija, razumeš, da ga ono, u toj njegovoj izjavi, tog svega, ono šta je on rekao. Govorimo da ima decu i depresiju. Aha, pa ne, verovatno, verovatno. Ne znam, ali... Ali ja to ću ti kažem da mu je to, možda nema depresiju, možda sam samo ja lupio, jer je onako... Ne, delo me kao bitter old man. Derujem, delujem kao gočni, derujem mi kao neki... On je talentovan, on je, recimo, jako dobar gitarista, on je, znaš, on nije on samo kao, eto, 16 puta bojan, znaš, ide igrao samo tim, znaš, on, on, on ima, on, on, je, on, je, on je glumac koji prvo ima moć transformacije, on je drugo, nekako, ja, no. Znaš, te, ti te, u pola neke... Malo, meni on lik za Suicide Watch, malo da ga pripazi, pa, bolje, bolje, da, tu, da, malo baca oko njega. Kad, nešto mi je onako bilo tužnjikavo, znaš, vezano, vezano za njega, e sad, ja, ako, ako su dobro autori ironi ubacili, taj film ne mora biti loš. A sad ćemo pogledati mi pa da stavimo na kraju svoj. Ja sam mladen, obeležio sam se povratak na zelenu čoju Petrike. E, kaži mi, šta kažeš Petrikin venac? Petrikin venac, mislim, okušao sam se kao golman, primio sam dva gola, branio sam tri gola. To bi kroz uši? Kroz iglene uši. Dobro, naravno. Moj sam, mislim, nisam bio najgori golman na, na terminu. Prvo sam lika kako peče Kamilju grbu. Ajde, pičku mater. Šta ima Kamilju grbi masto? Nije. Šta je u Kamilju grbi? Ne znam, je ti izlako... Peče Kamilju grbu, jebem ti ono. Da, seče na komade. Jedeš grbu kao? Pa da. Kako se zove to galija, to jelo? Ne znam, da. Jedeš kako se zove to jelo? Ne slušaj, meni, kako sam, čemu sam ja, ja sam zaspao mlađu, jedno u 3.45. Au, pizdamo. A to se desilo tako što sam upao u ono u Twitter dopisivanje s nepoznatim čovjekom iz Bosne. To samo ja mogu. No, jebi se, pa isto ste. Jedan drugi dan spavate.
Da, ali jako bilo, mogu kažem, mislim, ja sam meni bilo zabavno, ne bi to radio da mi nije bilo zabavno. Mm. Javio mi se lik iz Bosne, ovaj, koji je, mi je pisao, kao, napisao kako voli jako mnogo da čita kao moje tweetove, ali kao nije jasno kao zašto ja toliko, kao, kako ja ne poštujem islam. Mm. On je musliman. Ja smo se dopisivali. Znači, super mu je deo u kom da, ti sereš po pravoslavlju, ali... Ne, lik nije mu ni to. Aha, on je kao lik je kao... Liku sam ja, kao on jako volim da čita i preporučujem i slavim svim prijateljima, sve sam prkao jako dobro, kao ja sam na strani Bošnjaka, ja sam baš kao ono, sam, znaš, kao, nije navikao. Ti si na strani pravde. Nije navikao, pa to, kao, da, to sam ja njemu isto rekao. Ali kao njemu nije jasno kako to da ja kao branim muslimane, a sprdem se sa islamom. I onda ja krenem da mu objašnjam. Mi smo se dopisili majkom na 3 sata. Pa je postao teista do jutra. Nije postao teista, ovo smo se ispričali sve, nego kao se njemu objašnjavao. Znači, to je toliko bilo interesantno. Znači, ja sam krenuo smo našao postupno iz početka. Ja sam ja pitao kao ono, pa kao jeste vjerni, kao pa jesam. I sam ja njega, ja onako, znaš, kao pogledam u Twitteru, pogledam šta lajku, šta nam prođemo, onako na brzinu. Vidim, on je onako kao taj neki, kao kažem, evropski muslim, bosanski muslim, a neki onako kao kod nas, što bi recimo bio lik koji je, pa pandan tome kod nas bi bio tako taj neki ono krstio sam dete, slavim slavu, ali ne, nisam redovan u crkvi. To je zapošto je tradiciju. Recimo, da, s tim što da. Kao, znaš, kao malo je posvećeni, jer ono kao, imao je kao potrebu da mi napiše kao fuzon, kao nisam mu jasan, znaš kao. I onda njema skrenu da objašnjam, rekao, znaš, kao sve to redom. Ja sam, vidio sam kod njega, kako je protisala rasprava, kako se njega pitao, kao, pa ili ti veruš u to i to, pa ili ti veruš u to i to. I onda kao vidiš, kao, pa dobro, ima tu kao u Kuranu, kao Kuran je nepogrešiva knjiga, ali jako, kako je nepogrešiva knjiga? Kako to možda kažeš? Znaš, kao ti će se kažeš da sve što piše u Kuranu tačno, kao da. Jako, ajde vidimo redom, i sad tako ne znam, ali za potrebe. 16 strana, otvoriš ti svoj Kuran. Da, na, otvorim svoj veliki Kuran. Tako kao, i onda kad god nađemo na to da je lupetanje, da nešto ili prevađenje, ili nije tačno, ili nije imalo što da se kaže tada, ono, on kao, to su kao reč Božija je savršena, ali tu ljudsko tumačenje pogrešno. Da, pa onda ne znam šta, pa treba ga čitati. Pa šejtensko došeptavanje. Pa se može čitati samo na arapskom ispravno. Ja, on je dobar prevod. Pa kažem, pa onda ga niti, znaš arapski, kažem, ne znam, pa znači niti ne znaš pravu reč Božiju. On kao, sad si me tu ima kao, sad si me kao, možda kao, znaš, i onda kao, i onda krene kao, dobro, kao fair enough, i onda tako, znaš, i onda vidiš kod čoveka, da lik ulaže neverovatan trud, da on zapravo ne, mi kao zapravo ne veruju gomilu te gluposti. Ali vidiš koji je da je on uložio trud, jer to što ti kažeš kao, postoji određeni pritisak sredine, a on je lik je bistar, pametan, sve kao da razumeš, sve ono kao... Dobro, možda je samo jednostavnije to. E, pa to... Svat, što je jednostavnije? Znaš, kažem, jednostavnije je da nedeljom odeš i da stavamo, ono, pustiš glavu, da odradiš cokiš to što treba. A kao ne klanja on, ne, kao nekad. Kao neška... Ja sad govorim za pravo slavno, nije važno. Ne, baš ono, išao sam u detalje, baš me sve me zanimalo, kad su, i on njega je svašta zanimalo, ono smo kao, da. kao, pa nekad, jednom sam uspio nelj dana kao da zaređam, ne mogu kao da stignem, jebi ga. Kao, pa nema, mislim, jebi ga, nema zajebavanja s Bogom. Nisi, najebaćeš, razumiješ. Naravno. I onda tako bilo mi interesantno, kada je bilo kao 3:45, ajmo spavati. Uzmem neki drugi namaz. Da, kao, znaš, bilo, ali mi bilo tako, znaš, i onda sam vidio kao, jebote, kao kako to nevjerovatno, kao taj trud da se, bio sam iskreno ono fasciniran, koji taj čovjek trud ulaže da kao da sebi, on zapravo, znaš, kao, nije ono, fejkuje, ono, u fazonu je fake it till you make it, baš to, ono, kao, moram da se nateram da mi ovo sve ima smisla. I na kraju, kao, pa mislim da, kao, naš, u fazonu, pa mislim, kao, valjda mu je jasno kako je moguće da se, ono, znaš, kao. Sve njemu jasno, on je želeo s tom malo se druži, ali ono što, pa ne, vezi, ono, meni bilo interesantno. Okay, naravno. Bilo mi, ja volim te tako malo vežba za vijuge. Ne, pa su odlično je to. Ali je bilo 3:45 kad sam završio fizikulturu za vijuge. To je baš lepo. Nego mi, sam te da kažem da jednostavno... Kao ti veruješ da je Muhammed, kao otišao u raj na krilatom konju. To su, kao, to se tako, to poetski tumače. Nije, ono, kao, nije. Piše tamo da onda su kao videli kao njegovi, znaš, kao vernici, tako te neke stvari. Znaš, i ostale neke stvari. Nije kao, znaš, i kao, ali kao, znaš, Kuran ti je, pa, Kuran ti je posljednja reč kao prorokova, posle toga tačno je i Biblija, tačan je i kao ta, sve to tačno, ali kao ovaj Kuran je posljednja poruka Bogu i najmlađe kao i posljednji glasnik Božji je Muhammed, posle toga nema. I ko neće više nikad biti, kao šta ako ima nešto primeti, znači kao kako to su hrišćani su bili ubeđeni da njima sve rečeno i da više nema šta se kaže, pa eto kao naš navodno je bilo 600 godina kasnije. Šta ako, a kao nema, već kao već 15, već kao ovaj
1400 godina. Slabo je, da, nema reč boj, da. Ma rekao im sigurno će nešto biti. Kao jebote, Bog se ništa nije odredio prema Wi-Fi-u, prema. Govori svaki petak. Prema STEM ćelijama, prema transgenderu, prema rodu I znaš kao, čekaj, sigurno ima još Bog budstava kao, znaš, za ljude. Ono, ne znam, ništa nije rekao o veštačkoj inteligenciji, o Wi-Fi-u. Je, njemu smiješno to. A ne, pa kao smeješ kao, pa kao da, upravo si kao, ali kao, znaš, kad se čita kao dobro, kao vidi se, ima u tim kao to su poruke kao za vijek I vekovi, rekao, reci mi šta kaže u redu krasti Wi-Fi komšijom. Da. Znaš kao. Vidi ovako, najbolje je lepo I jednostavno da izbigneš sve moguće stramputice, dobiješ lep I ispeglan autoput na kojom možeš da pičeš, najlakše otići u crkvu, jebi ga I sve to zaobiđeš. Znaš, I zato to ljudi rade. Pa jesu, u bilo kojoj drugoj, znaš što je to. To je život čini lakše. Da se ne jemaš nekim ono, da, grbavim stazama, tako ono, je, tako je. Punim sumnje I odgovornosti. Upravo to. Daška I Mlađa, mađarske pičke. Against Me I White People for Peace. Ovo sam, boga mi, jedna stvar koju sam preozio, čini mi se da je ovo Sonja puštala u svojoj emisiji, jer sam zatekao, otvorio sam vidim, pa je bilo unutra. Ne Sonja, nego pesma. ova pesma je posebno draga, jer sam, kad sam prvi put gledao Against Me, sam se toliko drao ovu pesmu, u prvom redu, da je pevač slash Ica rekao, dude, you're singing over the PA, da se čujem preko razglasa. I ja sam bio jako ponosan na svoje glasovne sposobnosti. Ja sam, da, I dobio sam muzičku želju za nagradu. Mm-hmm. Ove, I on sam tražio Because of the Shame, na što je on rekla, to bismo svakako svirali. Naravno. Onda si rekao Summer of 69. Onda Summer of 69. Kao, a, evo te, ok, svi znaju. Biće. Kaže ovako, cimaju se non stop, ima svako malo nešto pravimo, ja to zovem domaći za roditelje. Broš je neprirodan ko onaj šiljak na šlemu. Broš ima I onomatopeju od kidanja sa odeće, a to je brš. Kad hoćeš da velikom šargarepom popraviš grdnog sneška. Da. Pa kaže, ovaj, gledam sam ja munje, ne možete se cimati, primio sam bullet veličine trena za sve ljude ovog sveta. Jako mi trokira preko sajta, gde da nađemo ono IP adresu, gdje da slušam, pa iskopiri tamo da slušam, možda iskopiriš adresu, onda kada učestvujem, pa pustio bilo čemu drugom. U zavodu za transfuziju, umjesto vađenja krvi uskršnje takmičenje. kada će prvi servis epizode Ruška Jakić? Pa to bilo? Je bilo to? Nije bilo. Ruška Jakić bilo u državnom poslu. A, ne bilo u državnom poslu. Pa da, je bila keva od ovog. A, još mislim da je bilo u prvi servis. Nije, da je bilo. Igrak Sekereš je u bilo, bilo, to je bilo. Pa bilo. Dobro. Novogodišnja, to je novogodišnja epizoda. Aha, nisam gledao. Novogodišnji specijal. Nisam gledao. Sranje su munje, zaista ljudi ništa posebno. Meni prvi video dobar, ja sam bio klinac, bio mi dobar. Ovaj film baš sranje, tako da dobri su ribe u filmu. Ima ova jedna zadaška, IDJ TV. Uh-huh. I ima ova klinka hemičarka, a najbolje što su obe isto godišnje, to je da ne poveruješ. To je nešto nenormalno. To je nešto nevjerovatno. Nešto nevjerovatno. Šta šminka uredi u džene, to je nevjerovatno. Zovi Milivojević u prvi servis. Uh-huh, zove, Kad rasporiš kamilju grbu, ispadne boks pljugi I tri flaše prolom vode. I pet bombona. Ne, ogroman komad slaninasto tkiva koje posjeća na belo meso. Tako izgleda. Da. Moglo biti, ne znam šta je, moglo bi biti slanina, moglo bi biti... Nema više, naš drug Šuica više nije Space VR u Brauhausu, ali im se kvalitet klope zadržao. Znači, Brauhaus, on je tamo u centru, onaj Boulevard Books, pa onaj Burger Bros, pa Brauhaus pivnice. Mm-hmm. Tamo treba ići na klopu. Znači, ona njihove drpetine, to je sve jako dobro. Mm-hmm. S tim što sam se učin odlučio probati I njen gulaš. Ovo da malo promenim, ali je odlično. Baš je dobra klopa tamo. A nije skupa. Super. Pošto nije primarno restoran. Svekneš I pivo posle. Ja sam svekneš jedno šenično. Šenično. Ne treba ti šenično. Treba ti lager volim. Kad se naždereš. Ne, oni, ja volim njihovo. Da želim prave tamo pivo. Pa da. I to njihovo pšenično mi stvarno. Probao sam sve što prave. A imaju to njihovo obično. Je dobro. A meni je, od svega što sam probao sam sve što prave I pšenično mi najbolje. Mm-hmm. I skroz je Erdinger resto. Kaže, zaludni od pokušaj da religijom čovjeku logikom objasniš da vera nema smisla je da sponzoriš na splavu muvaš sa 200 dinara u džepu. Da. Nije tačno, vidite kako ima. Meni su ljudi poput E, da sad ne odajem kako za čovjek, poput E tačka, su mi nekako baš zbog takvih ljudi se vredi cimati. Da. Mislim, taj čovjek gdje je on, njegova vera je vrlo tanka. Mislim, to je bukvalno pritisak sredine. Mm.
to je bukvalno pritisak sredine. Mislim, to, na tome se drži. To se tačno vidi. I bukvalno, vidjela su stvari... Da budem iskren. E, da, najsmešnije od svega, on ne zna da, da ja imam radio emisiju. Da, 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 on ne zna samo s Twittera. Da, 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 samo Nemam pojma, da, ništa ne znam. I on kao, znaš, da, ovaj, tako da mi to bilo dosta interesantno. Da li imate epizodu za... Posle 2000-te. Napričamo prvu. Prvu posle toga. Kaže, si mu postao pitanje kako slima može ići do mora. A slušali smo ove Stone Roses ili što bi rekli Marta Lupa Keca. She bangs the drums. Novosadski Dale ide li prodaje slika? Pa to je u stvari događaj dana mlađa. Novosadski Dale? Slušaj ovo. Ajde, čujem. Zovem Salvador Dale. Da, da. Ove, moj pokušaj da prodam sliku za 50 evra nije uspeo. Zato što sam je prodao za 100. Opa! Bravo! Dramu, a? Bravo, bravo. Znaš kako je bilo dobro? Bravo! Javio se čovjek iz Njemačke, mecena, i kaže, stotka. A čekaj, dolazi. Sam nije u redu, jednostavno. Ljudi što, pa čekaj, ljudi što su ponudili 50. A da, ali ja sam onda kao pravi, slušaj kako sam bio dobro. Ja sam onda napisao, ja sam onda da bi se ovo izvuku, napisao sam ovaj sljedeći post. Moja karijera komercijalnog umjetnika je poletela, te se ovom prilikom izvinjavam vama četvoru koji ste htjeli da kupite sliku za 50 evra, jer sam je upravo prodao za 100. Bravo, odlično. Tako da moja, sve mi se osladilo, danas idem da kupim još repro materijala. Nego šta uloži. Tek sad je moja, ovaj, kako se zove, razmišljam. To će ljudi kupovati. Pa, pošto na ovom našem Big Cartels web šopu imamo mesta za 100 artikala, nikad ni blizu toliko nećemo imati u šopu, razmislim da, da napravim sekciju tamo pod šop ove moje galerije. Nego šta? Sa mojim super radovima. Ma odmah stavlja, evo. Tako sad sam ostao, nemam više ni jednog grama. Mislim, što utučam, što ako... Ti si Ramles. Što podelio, što ovaj prodao, nemam više ni jedan rad, kreće nova generacija moje komercijalne umetnosti. Ne, znači, novac, odvoj deo za nove flomastere i za nove ramove i nastavi da slikaš ti Salvadore Dale. Da, ti... Salvador Dale. Salvador Dale, pa ti si nek... Kako mi, znaš kako mi se ulaš, kako mi čovjek ulaš u dan. Pa odlično, bre, čovjek. Sad sam odlučio da budem umetnik. Pa i trebaš. Da je to jako dobro. Ne, ti da god budiš imao ovo što imaš, ovdje se čuješ svaki dan, tvoj broj ljudi čuje, ti ćeš moći što prodaš. A misliš, a? Prodaš ljudima loš fazan, prodaš ljudima crteži. Ako im prodam loš fazan, prodaš im sliku. Prodaš im, brati, lepu sliku. A i lepi su ti crteži, ne mogu da kažeš. Dobri su, ne, ne. Oni stoji i bez moje slave. Ne, dobri su. I bez moje neverovatne slave su dobri. Nije ono kao, to je kao dobro zašto je Iggy Pop radio, ne, ovo je dobro i bez toga. Čovek, bre, vi se, dokačeš u stanu, je. Umetnik se, dokačeš u stanu, treba se moj. Dokačeš, nego šta. Samo danas u vašem gradu, Daško Milinović preobraća vernike u pankere. Da li imate bilo kakve verske sumnje? Da li će ih produbiti? Da li vam sobstveni kuran više ne pruša sve odgovore? Da li zna odgovor na pitanje koje ne znate da imate? A vas dvojice možete... Nemožete dobit će se oni bokal preobraćenja, potpuno besplatno. Vas dvojice možete kurane celu noć do 3.40. Platio bih suvim zlatom da gledam emisiju u kojoj su sveštenik Hođa, Rabin i Daško, a da voditelj bude Milomir Marić na 3 promila. Da će vrema na Milomir bi podigna dva puta u toku emisije. To bi bilo najbolje. Ove, kaže, a da, to je bilo, da, pa to smo mi čovječi, to je ono što, sad sam se ja setio, to je Boris Milović, žalim što nemam dece, to je ono što ja čitam intervju, znači, film o premijeri, ne, tekst o premijeri filma, i razgovor s njime, ovaj to pomenuo u tekstu, da to su izvukli kao naslov. Pa da, zato ti kažem. Znači, zato što je zarad mami klika stavljeno u naslov. Da. Nedavno je sarkastični izjave živim u haremu Jelene Bindraj stavljena u naslov, to je na isti fazon. Mm. Munje, dva do pojave mace idu dobro. Posle se sve raspada, pa se na kraju opet sklopi. Čudno za Rašo Andrića koji kontroliše svaki film 100%. Gojko Sisa koji nije ostario ni jedan dan i ukrao šou može da se odgleda ponovo teško, a prvi deo sam gledao više puta. Mm-hmm. Pa onda kaže ovaj, kolega koji je mlađi od 25 godina kaže da su Munje super i da su bolji od prvog dela. Eto. Sinoć je Sonja emisija pokidala. Kupite Sonji Broske. Kada, ja nisam dom Sonji parfem. Pa zašto si peder? Kako šta debil jebote? Kaže kad parfem već niste. Stoji mi kući jebote. Mhm. Jeste, ja bih te zaboravio, sam skroz, zaboravio. Čekaj, da Sonja dođe kod tebe. Ne. Pa da ne si onda je. Da, na Androidu Radio Garden, vaša aplikacija na Androidu je teško sranje. Vidite. Srki, si čuo? A ovo se može spratiti samo popravku. Srki ima zastavu jugoslovensku na kući, tako do da ne mora. Krov, tako da možeš ništa protiv tog čoveka da nisi ne, čuo. Ne, treba da mora. Jevo to Andronid. I ovako ste svi bogati, možete da kupite sebi ove jabuke što Daško ima. Ove. Samo da ne dira u neke oćemo, jabuke. Hoćemo Retos Football Federation logo da okačimo kod sportskog radnika u kancelariju u Petrike. Ja mislim da svaki musliman treba svaki dan da gleda o malo duše i prestaći da veruje. Pa pripročite, mislim. Šta musliman, svaki čovek, ako bi to gledao, bilo koji čovek, ako bi gledao svaki dan, to bi se ubio na kraju sedmog gledanja. Meni je jedan
doktor Čeh. Još prije onoga rata govorio, to kad krene zajem u Zeferija da objašnjava kako izgleda razliku između Kurana i Biblije. U toj njinoj veri. Kaže, dao je Bog svega i sveg, samo, samo neke jabuke da ne diraju. I onda kaže, samo da u neke jabuke ne diraju. I onda uzela, a oj, kaže, pored, kurve, jebe, jokurvetine. Znači, to je najbolje, ona. Odlično. Ovo malo duše, kad bi pogledao 7 dana, svaki dan kad bi ga pogledao, no, čekao da se malo ubio. Za 7 dana bi se malo i ubio. Ne, bi, u stvari, zato što ima taj, ipak je kraj nekako. Nije. Povedi me u prošlost, mlade, na 8 sati. Da, ajde. Ti razumeš ono kako taj film dobro objasni kako u toj zabiti, ne, kako u toj zabiti film dobro objasni za njih, život sranja. Je, oni ne znaju ništa o toj religiji, shvataš o toj drugoj religiji. Koja to postoji. Ne žive na kontinentu u kome je to ultradominantna religija, da. Ali u njihovu malo i klavi to ne postoji. To u prhinju, to, to ne postoji ništa. Da, to, da, to, da. Pa to je genijalno. To, ti, to ti pokazuje ono kao tip. To je baš ono naš... small town, small minds. Ti u tvom gradu znaš samo ono što ima u tvom gradu. Yes. Ti možda budeš bukvalno ono da si, ne znaš šta, ako, ako znaš, ako je zabit dovoljno zabit, neće ti doći ništa. Znaš, i onda on, onda, onda ovaj, dođe čovjek koji je malo stari, eto, on zna delove, neki to je pa ima onako ispriča o tome nešto. A onda se na osnovu njihovog neznanja formira novo neznanje u njihovoj glavi. Da. I ono napravi paprikaš od bilo čega. To, to je prosto neverovatno, jako zanimljivo. 12 to je zvona, čujem. Čuješ 12 ili 8 sati, da. Da, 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 okej, okay, okej. Okay. 238. godine. Gledamo u sutkinju što izgore, ovaj, kako se zove, auto u, u, u nam bratskom Osijeku. U Osijeku je to bilo? Da, da, da. A što je u Zagrebu bilo? Nije, nije, pa, Slavonije je. Slavonije, da, malo. Slavonije je... Malo divlji zapad. Slavonije je preče blizu nama. Zato što je to dešao. Osijek je baš još uvijek divlji istok. 12. april, 102. dan godine. Do kraja godine ima 263 dana. Gde ćeš za najluđu noć? Za najluđu noć idem, vidi kad se obogatim od slikarstva, kontent da odem u Pariz kao svi umetnici. Ja mislim da bi trebao. Mislim, bio sam već, naravno. Da, najdi se Parizera i... Bio sam dosta puta u Parizu, ali nikad za novu godinu. Tako da, mislim, ja kao umetnik na Montmartre moram dočekati novu godinu, jer sam sada to. Kako ne, kako 238. Gordijan II. Je poražen i ubijen u bici kod Kartagine od numidijske vojske odane Maksiminu Tračaninu. Petru Gračan. 467. Antemije postane prvi novi zapadnorimski car. Yeah. A 1204. Krstaši u četvrtom krstaškom ratu osvojili Carigrad. To smo pričali. Oh yeah. O tome kako su za račun Enrika Dandole ovaj, 1204. Morali da, da bi plat, prvo su za račun da bi pratili prevoz do, do ovaj, Carigrada od, na brodovima koji su iznemljeni od Dužda. Ovi, Mletačkog morali da za njegovu za, za prevoz da prvo osvoje Zadar da. Znači ono isto hrišćanski grad, ono teški govnarluk kao kreću kristaši koji se bore za ove, malo za, da oslobode grob Isusa a malo, za, a malo, malo se više grobi da napuni svoje, napuni svoje kese gospodine, zlatom, gospodu ono. Neće svetati ako vi pri pokušaju oslobođenja njegovog groba se jel, no, no, postavite džepove svoje i zato uvijek volim da iscitiram kada što se tiče pada Carigrada 1904. U ruke krstaša čuvena rečenica Dimitrija Homatijana ovi gospode, ovi što nose tvoj krst na leđima ne, Saraceni Saraceni su milosrdni u odnosu na ove koji donose nose tvoj znak na, na, na grudima. To je neki, ove... nešto, nešto poetski tako još. Tako je, tako je rekao. Anđeli, Saraceni su anđeli u odnosu. Ne, Saraceni su milosrdni u odnosu. Nešto još poetski. Da, da, da. Hoće da kaže da ovaj, ono, problem sačuvaj koji... Sačuvaj me, Bože, prijatelje od neprijatelja ću se sam čuvati. Da, da, da. 1633. Inkvizicija započela službeno ispitivanje Galilea Galileja. Znači to je službeno ispitivanje. Sedite ovdje na ustavu. Dobar, da, dosta, ali ona je crvena od, ali ona je crvena od, od vrućine. Samo vi sedite. 1654. Irska i Škotska su ujedinile sa engleskom stvorići United Kingdom of Great Britain. Aha. 1861. napadom snaga konfederacije na tvrđavu Sumter u Južnoj Karolini počeo američki građanski rat. Počinje na današnji dan, jeste. Uoči Velikog petka 1877. Velika Britanija anektirala Bursku i Južnoafričku republiku Transvaal. Da. To je jedan od burskih ratova. A 1890. Je počelo u uređivanje Beogradske botaničke bašte na Paliluli. The Botanical Garden. Ima Gasilula? Nema. Nema Gasilula. Palilula je najveća opština na Balkanu. 1911. prvi neprekidni let na relaciji London-Paris trajao je 3 sata i 56 minuta. Bravo!
pa su 1911. 1930 bilo ladno u avionu. Sjemeniška država je donet prvi zakon kojim se zahteva lekarsko uverenje prilikom dobijenja dozvole za stupanje u brak. Da mi to imamo. Ne. A, prvi neprekidni let, ovo je jako zanimljivo. Znači, pa dobro, da. Nisimo, oni nisu morali leti na, visad, na velikoj visini, tad 1911. Pa nisu, pošto nisimo s kim da se sudari. Da. Ovo, prvi neprekidni let je toliko tra London, Paris, pa 3-4 sata, znači. Ovo, da. A šta neprekidni? Gde bi neče oni sletali? U Doveru i Kalevu, pretpostavljeno? Pa ne znam, negde, da. Pretpostavljeno da bi pre toga moralo da se siđe, pošto između nema ide. 41. drugi svjetski rat nemačke trupe ušle u Beograd. Mhm. Znači 6 dana. Eto, 6 dana traje. 6. dana, da, da, da. To je isto zanimljivo da su ono upali na u isto komandu si nemački. Mislim da to isto bio Das Reich divizije koja je došla iz Banata. Oni su iz Pančeva do prešli, ovaj u gumenom čavcu i došli postavili bez ikakvog otpora zastavu na skupštinu Jugoslavije tada. 1945. Jugoslovenska armija je probila Sremski front i otpočela borbe za završeno oslobođenje Jugoslavije. 45. Harry Truman položio zakletu kao 33. predsjednik i nakon smrti Roosevelta. Da, tako. I bacio atomsku bombu, to je bio onako jedan od prvih stvari. Mislim, u tome ušu u istoriju. 46. Sirija stiže nezavisnost od Francuske, a 54. Bill Haley snima Fuck on the Cock. Što se tiče istorije rock'n'rolla, ona će danas biti na set listi zastupljena sa velikim hitom Dewey'a Coxa, It's a Beautiful Ride. Iz Lockhart. Juri Gagarin je rođen. Da, rođen Juri Aleksejević Gagarin. Mm. Ne, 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 nije 61. Nije rođen. Nego je ovo 61. Bre, obleteo, tad je bio let. Obleteo je... Da, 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 obleteo kosmičkim napadavim. Ray Charles dobio 4 nagrade Grammy, pa je onda u Velikoj Britaniji objavljen album Beatlesa From Me To You. Tako je. Koji je to album From Me To You? From Me To You, kako ne znam. Album. Pa to je nekako... Love Like That You nije, bre. Možda kompilacija... 63. jebote. Please, please mi je prvi, zar ne 64. Kako je ovo album? Meet the Beatles je prvi. Mislim, oni će imali ne Beatles, biti Tony Sheridan, ali to se kao ne računa, to se kasno. Koji je prvi, čekaj? Ja mislim da Meet the Beatles. Meet the Beatles je prvi. Pa nije. Neka stara spina. Imaju oni Beatles, biti Tony Sheridan, što izaš u Nemačkoj, znaš da to kao... Pa se dobro, poslali. Ali ko je, zar nije Please, Please mi prvi? Moguće je Please, Please mi prvi, a drugi je Meet the Beatles, Meet the Residents. Ne. Meet the Beatles. Mm-hmm. 1966. bombarderi američke avijacije izveli prve vazdušne napade na Severni Vijetnam. Dobarevi se, a 70. pravoslavna crkva u Americi dobila autokefaliju, autofekaliju od ruskog patrijarha Aleksija I. To je, da. Da. To je, u stvari, one su se one posle slepile nazad. Mm-hmm. 1970. Podmornica K8. Nosila četiri nuklearne bojeve glave. The Widowmaker. Je potonulo u Biskajskom zalivu. Četiri dana nakon požara na brodu. To je asol tamo. Sve su ruske podmornice ostale tamo. 1980. vojnom udaru pod vođstvom narodnika Samuela Doa ubijen predsjednik Liberije William Talbert. 80. olimpijski kapitan SAD proglasio bojkot olimpijskih igara u Moskvi. Ovi uzvratili posle bojkotom igara u Los Angelesu sledeći put. Terry Fox se, u St. Johnsu započeo svoj maraton nade. A to je ono Hands Across America i ostalo. Mm-hmm. Nešto trčao od obale do obale. 87. Sovjetski kosmonauti Šetići kosmos su uspješno povezali kosmički modul sa orbitalnom stanicom Mir. Mm-hmm. Svaka im čast. Sovjetski kosmonauti povezali kosmički modul? Aha, da, da, da. To je u stvari bilo ovaj, od tada pa nadalje su oni imali taj kao, ovaj, način za penjanje do svemirske stanice. Kasnije, kad su se jel, pridružili i zapadni kosmonauti, onda su stalno se išlo sa Mm-hmm. Išlo se i Space Shuttle kasnije, a išlo se i ovim, kako zove Bože, Sajuzom. Da, ali moraju da, ne znam da znaš, moraju da promene šine u jednom trenutku da bi mogli da priđu. Da mogu na ruskoj. Jesu što ruske šine uže. E, 1992. Otvore na Euro Disney. U Marna Valle u Francuskoj, to je kod Pariza. Da, ti sećiš mlađo. Seća se da su... Da to je za mene. Moj, u mom detinjstvu, otvaranje Euro Disney. Zašto? Meni je došlo kasno već, ja moram da priznam. Dobro, jeste, da. A 92. ti si imao 16 godina. Ma, ja sam svirao 92. već uvek. 92. si imao... Išao sam prvi srednji. 15 godina, da. Ali mlađo, ideja da se u Evropi otvori Disneyland i da ću ja kao možda tamo stići, ali mislim... Ja tamo... Ili su nagrade kao put u Disney? Tamo? Sad pa, i sad mi se ide s klincima. Jebute trebate, a idite jebute sad na leto tamo. Pa pričali smo o tome, da. Hvala ti, Euro Disney. Sino smo pričali o tome. Stvarno? Idite bre, čujete tako Disney, dobro. Priče i mislim da bi mi sad bilo da je pravi trenutak. Jebote, idite, to sad nije ništa skupo, ono. Samo nije da nije skupo. Pa, skupo mislim, je, ali okej. Okay. Pazi, uzmite sad uzmite karte neke za avgust, jebi ga. A ne imam kartu ni do Disneya, jebi ga. Uzmi karte za ulaznice, koliko beš ulaznice? 50, ja mislim da je bila. Mislim da više.
ali imaš ima zone. Gledao sam ja, gledao sam skoro te, ako hoćeš uzmeš. Hoću da mi mala sirena. Ali verujem mi dosta me duže samo za tu zonu 1. Neću zonu 1. Zona 1. Ako idem tamo, hoću da gledam im sve. Ali to se on to, to ne možeš za jedan dan. Hoću da mi puši Snežana. Neću da idem tamo da ona kao evo ga ušao malo da vidim. Ne, uopšte nije tako. Ta osnovna ulaznica ti pokaže da su Tivoli, ona bila zatvorena. Ta osnovna ulaznica, šta, takozvana zona 1 Disney bez ne znam tamo nekog Fantasy Landa. Hoću da vidim kako Lucas Hilje pare. I Lucas Landa i ostalo. Hoću Ova i Lucas osnovna ulaznica ti je dovoljna za apsolutno za tipa valjda 10 sati obilaženja. Au jebote, ne možemo mi to to. Tako to ti jedna samo. No, ne možemo mi od toga živjeti. Ne možemo mi od toga, mi to kostimo. Ne možemo, za 10 sati, ne možemo preterivati. Kažete, to ti je samo prva zona. Ima negde samo prespava, možda ima ne, kod Zlatokose. Ima. Tvrdi mesec, premeki i najmek. Ima se prespava na tvrdom kod Bosanca. Ne znam, išao bi, ja se sećam, ja se tog Disney otvaranja sećam kao... Naravno, bilo, išao, zato što je vodao kanjice, inače ja ne. Na TV politici bilo, stalno su puštali, stalno su na TV politici puštali to, reprizirali to otvaranje. Bila je još jedna stvar, bila je ona stalno. Kao nagrade, kao i vozimo, vodimo ovo su Disney. To bi bilo bre u Mikijom zabavniku to bilo. Evo. Išla jedna, išla neka. Ja ne verujem da bilo ko otišao. Tamo je sve to, to bilo. Nije. Vodili su tipa 20 od dece. Ma gde su oni? Išla bre neka mala iz Novog Sada, iz naravno Đorđe Antošić. Ja sam zapamtio da ćerka ove Ja i oca slali 50 kupona, mislim da ćerka, ćerka ove Dragane Mirković ili tako nekog, ona se sećaš tih slika nije iz onih novina. Kad ona imala ćerku? Neko je imao, ne mogu se setiti. Ona je bila još ono, još bila da mlada. Slatko snova izašao. Pa jeste, 92. nije izašao. Slatko snova snimljen 93. četvrti. Ali je ovaj to kako te molim ti idete ovaj to mi tako neko baš mi je bilo drago da odete da klinci vide Euro Disney u tim godinama. Da, da, ta treba, sreće. Sad treba da vi. Sinoć smo pričali o Euro Disney, verovali ili ne, kako kažem ti, moguće je, mislim to čak u fazonu čak i mi možemo. Moramo da vidimo koje su cijene ulaznica i petra.com kroz Daško i mlađa. Tako je, da idemo gledati vidjeti Disney. Da da deca vide kako Miki Šilj baj u pravom dobu. Hugh 92 i trebamo zvanje želja. Otvoren Ethel Barrymore Theater na Broadwayu. Bio sam. Bio si Ethel Barrymore. Bio sam, da. Dobili smo poklon karte, gledao sam ovaj, bio sam, gledao sam ovaj, ovaj, kako se zove, pomozi mi, Rocky Horror Picture Show. Bilo je genijalno. To si gledao tamo. Da, jako je bilo dobro. Ti gledao predstavu, nije picture, Rocky Horror Show se onda zove. Rocky Horror Best Picture, da, Rocky Horror Show. 1999. čuveni ovaj, gađer. Lažem, bre, bio sam ovo u nekom sotskom bioskopu gde se to izvodilo. Te ja sam malo budem u Salive, nije bilo. U vazdušnim udarima NATO na Jugoslaviju pogođen je putnički voz na mostu kada je 55. To je, ja mislim, najveća. Mislim da je to najveće od je, u jednom udaru ovaj broj žrtava civilnih. To je, on se rekao, naravno da je to greška, da je to bilo, da je smart bomb was not so smart, ali to je, mislim, zato je neko trebalo da odgovara, ali nam to se nikad neće desiti. Ove, 2001. mesto u Luranu, Francuskoj, je deaktivirana bomba iz drugog svjetskog rata, teška 250 kg. Da, našli je, bila zakupovana u zemlji, kad su nešto radili, kad su pravili neki... Znaš li dan danas u nemačkim gradovima? Neki centar su buđili. Najluđe je nešto bilo... U kom gradu je to bilo skoro jebate? U nekom francuskom gradu je bilo isto evakuacija mesta zbog kao mine. I onda kad su došli, oni su kontrolili da nisu drugog iz prvog rata. Da. Iz prvog rata. Da, zamisli koliko bomba, znači Dresden koliko ima ono bomba iz Hamburg, zemlje. Hamburg svako malo, oni imaju dva puta put godišnje evakuaciju cijelog kvarta da se, da se odnese. Kad krenu da prave nešto novo, ja bih onda dođu do toga. Jezio. Ugo Čavis podno ostavku u pritiskom oficira 2002. Posle se vratio, mislim, na vlast. Mm. I to je bilo to. Pozivaju se svi dimničari da odmah nastave rad u reonima u kojima su do sada radili. Alarm sa Daškom i Mlađom. Niko Špiljak i Jalovo sjeme. Sad sam ti podsjetio svoje Zapad Zurić poezije alternativne. Evo ga, Daš upravo izvadio ovde stojka i drka na sebe i evo te neko me misiju. Nije neko okačio presmušno. O jebote. Ali ovo je slika, te drka sad na sebe. Ne znaš koje ti vidite. Jako smešan. A o ljudi, pojačajte Patreon, molim vas, kao god znate. Smešno, ja napisao. Znam. Kaći vidio foru. Odlično. Ja napisao kako ste rešli šteta, što to nisam očno, pa bi me zvali na krokodil. I sledeći godin sam na krokodil, naravno da budem moderator. Naravno, budem moderator, ne. Lava ne postoji nemoguće, nema izgovora, nema predaje. Lave, ustani, zapri, kreni, Branko Buzov. Branko Buzov, Lave, ustani, zapni, kreni. Jo, majko mila. Gotovo, kaže na kraju, ne. Ćao. Ćao, da, znam da ima nešto. Ovo, i here's a set.
Je, pa mamo, mogu nešto... Kako dobar, sad, taj kraj je njegov. On je Gari, Gari je... Pandur isto, jel? Ne, nije. Nemo kakav pandur, materi, nego lik je bre Ekrem Jevrić, kog su ono, kom je neko dao šifru za TikTok ili šta. No, ali postoje mimo, omiljeni ljudi se zabavaju. Lik je totalni Ekrem Jevrić, sa većim fondom reči, pošto Ekrem Jevrić ima fond reči 14. 14 reči, znao, kažem, na svim jezicima ukupno. Na no, rođendan je. Mm-hmm. Nisam vidio poruke čovječe. Au, bok te. A u bok te, hoćemo licitaciju Daletovih umetničkih dela. Pa nemam, nemam šta, moram novi da napravim sve, ja sve mislim otišlo. A, pa kaže, ovaj, kaže, teo sam neke diskove da naručim od Branimila Loknera preko diskog se od njega iznerviram i dalje me drži bez drugi dan. Pa šta je, ja? Pa onda... Kad... Projekat da je naručiš ili... Ne postoji album From It To You, mislim da single From It To You. Da, da, da. Cena za Disney zavisi od dana kad se ide. Ako je radni dan jeftinije, ja platila 70 evra za ponedeljak ili utorak u oktobru. Basic ulaznica. Znači imaš pristup i show uveče, imaš hotele tamo, ali to preskupo, hoteli su ono 1000 evra. Znači ne, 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 noćiš tamo. Kaže, ovde... Može se noći u Disneylandu. A, bre, slušaj ovo. Nikad, no, se, neće da te tada izađu. Ne, ne, to je 1000 evra noćenje. Nikad neću zaboraviti devojku iz moje škole koja je bila u Euro Disneyu, a njena učiteljica je vodala po razredima da gledamo njen što s fotke odatle. Jo, kako je slatko, kako je tužno, tužno jebate. Koliko je tužno. Ove, Lave ustani kreni bio gost kod Buksovaca, Branko Buzov. Odlično. Ove, šta ćeš bre kod Disneya, sad će Luna Park na Bulevaru Evrope kod Higijenskog I Bog da te vidi. Vožnje penjalice, gađalice, vozići, ali znaš kakvu balerinu imaju. Znaš kakvu balerinu imaju, a to je Kotarac. Ba da. Kotarac je već postavio se. Da, postavio se Kotarac. Kotarac već stoji tamo jako dugo. Nije bio, sad nije bio, bilo ladno, pa se bi bio... Šta nije bilo ladno, ja bih bio u Kotarcu. Kotarac stoji na... Na Čošku Bulevara Evrope I Kutoškog puta. Pa da, pa da. Pa kaže, ovaj, da, Ekrem Jevrić ima fond reči Gorile Koka. od prilike. Ove, rođen je Henry Fielding, knjižan je 1707, rođen je Antoine Laurent de Jussieu, francuski botaničar, Petar Ubavkić Vajer, 1852, Johannes Metaxas, čuven... Aleksandar Ostrovski, ruski pisac Dobro, i dramatik. Ostrovski kasnije, ovo je... 1823. A, kako je? Ostrovski, nije kasnije. Nije kasnije. Dobre. Metaksas je njihov čuveni general koji je poslao Italijane u more kad su ih ovi napali 40. Yes, pre minuo 41. Inče bio onako teški konzervativac jedan. Bio da, naravno. Lik. Pa ovi grčki četnici su kao sebe smatra njegovom vojskom. Metaksisti. Metaksisti. Racist, metaxist. Pa onda Hardy Krieger, njemački glumac 1928. Hardy Krieger koji je by the way bio SS-ovac. Mm. Hardy Krieger je bio unovačen, što bi rekli braća Hrvati, ovaj bio je regrutovan u diviziju Hitler Jugend na kraju rata 45. Pa koliko ima tad godina. Da, ali je bio što, ali on je ja on je veliki car. Pazi, on je posle glumio, uglavnom je glumio naciste, ovaj u igranim filmovima, u Bridge to Far, najpoznati. Tako je. Ali, Bitka na Nerveti I tamo je, da, da, I tamo da, je glumio, da, da, da. Tamo je glumio. E, šta je, lik je bukvalno on je uložio svoj novac I svoj trud, on je bukvalno sam organizovao svoju tipa organizaciju, išao je on išao po školama, po tim, da predaje klincima. Da denacifikuje. Da denacifikuje o svom trošku to radi. Znači, lik je bio u fazonu kao, zato što on, on je u svojim tim memoarima, ima na YouTube-u da se nađe to. Ove, da on uvijek rekao kaže, ja jesam bio regrutovan, ali ljudi moji, ja sam svim srcem, ja sam želeo da poginem na ozonu. Naravno. Ja sam bio klinac. Bio ja sam želeo da ubijem Rusa ili Amerikanca najviše na svetu. Ja sam toliko, ja sam bio presrećen kad su mi dali kartonsku bazuku u ruki. Kaže, ono, bukvalno, ono, imao sam ono, taj Panzerfaust I trčakarao sam u špil hoznama, ono, dete koje je sam... svoj život slušao, samo o tome, kaže, kako ja ono zli svet ostatak. Kaže, radi se tamo, ja sam toliko bi indoktriniran. Kaže, oni su nas, ono, kao završeni. Tako su Srbi kod nas indoktrinirani, istina. Ali mlađi, on priča kako on u jesen 45. Sa drugarima planirao pokret otpora, razumeš, ono, da se oni su slušali legendu o tome kako postoji onaj werewolf, to je kao stay behind nacistička operacija. I maštali smo, kao pitali smo da pobegnemo od kuće, da se priključimo njima, kao oni, oni imaju baze u crne šume, kao mi ćemo I da oslobodimo naš, kao I da vratimo, potpuno. I da vratimo nacionalsocijalizam. Mm-hmm. Kao bio sam potpuno sprženog mozga. Ove, kažem, a dete. Kažem ti, jako puno dece kod nas, ono, čitajući da. Srpsku pobjednu na to je to, bre, knjigo, to je to. To je isti način ono, sipanja, budalaštine u glavu. To je to, 1885. Rođen Herman Hot, mislim, te glupe ideje se najbolje primaju na mekan mozak, na mali mozak, na mlad mozak. Naravno. Znaš kako, što kad kažeš kao, da pustiš, bez da mu sugerišeš, pustiš
staviš detetu u sobu, ne, bez da mu kažeš ništa. Kad daš mu gospodar prstova, ne znam, vodič kroz galaksiju, nekog, neke pet prijatelja, Bibliju, staviš mu to sve i kažeš, evo, pročite sve ove knjige. Kaži mi, koja ti se čini kao onako najbolja za život? Niko ne bi rekao Biblija. Bukvalno niko. Da. No, rekao bi bilo koji od tih knjiga. I kažeš, šta misliš, koja od ovih knjiga je najvažnija kao fazon za kao, na koje, da, pa na koje od ovih knjiga se bazira kao kultura zapadne civilizacije? Ja znam, kad je dete već spremno da čita takvu knjigu i da toliko ne, da zamisliš da je, da je stigao, ti, da je stigao do takvog svako čitanja. Svako delo koje si rekao, ne, jasno, različite generacije. Kažem ti, kao da zamislimo recimo da dete ne zna da. Knjige, a da je naučio već da čita i kao da se nije sreo sa uticajem nijedne od tih knjiga. Mojne Serrat Caballé je rođena na današnji dan, 33. godine. Džemo Bjedić, 1917. Španska operska pevačica poznata pod nama, jebi ga što je sa Freddie Mercuryjem pevala zajedno. Barcelona. Barcelona. Bi Barcelona. Barcelona. Evo, ćeš ti da budeš Freddie ili Monserrat Caballé? Ja ne znam, jedan od, mogu malo Monserrat Caballé. Ajde. Na, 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 Barcelona. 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 Malo sam ja. Hoćeš malo u Jadranku Janković. Podršku daju jedini basovi. Da, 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 malo taj. 1941. rođen Bobby Moore. Mhm. Pa i onda 46. rođen Ed O'Neill. Znaš ko je Ed O'Neill? Glumac. A, znaš koji? Komič, znam koji. To ti je ovaj Al Bundy iz Married with Children. Da, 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 da. Dobar, dobra faca. Ted Bundy, to je serijski ubica. Dobra faca. David Letterman, 47. godište. Tako je, američki TV voditelj, svi znate Lettermana. Joška Fischer, 48. Politični američki bi ministar nastavnih poslova za vreme obrdanja. Andy Garcia je rođen, recimo 56. godište. Glumac i reditelj, dobar je Andy Garcia, volimo ga. Luis Figo glume. 59. Nebojša Zubović, srpski glumac. E, Rajko Kojić pokojni je rođen na današnji dan. Shannon Doherty. Gitarista grupe Riblja Čorba. Shannon Doherty, 71. Mislim da je iz Botoša, ako se ne varam. Ko? Rajko Kojić. Ja mi iz 90. Ili bar mu sva rodbina tamo. Ili mu je rodbina tamo. Ove, da, da, da. Rođen Shannon Doherty, 71. godište. Shannon Doherty, da, da, da. Matija Kežman, 79. Matija Kežman, koji je najstariji od mene samo. Matija Kežman, mlađi od tebe. Pijevi da. Kako bre, jebote. A ti kažem mlađi od tebe, a stari od mene. Da. Jelena Dokić, tenisirka. Mm-hmm. I umrli. Seneka, filozof 65. godine. Ej, čekaj, koga sam ja sad vize? Marko Antonije Gordian Semporinijem, rimski, afrički počko. Znaš ko je rođen na današnji dan? Ne. Kim Bodnia, znaš ko je to? Znam, Kim Bodnia, bre, legenda, glumac. Da, glumac, da, da. Neba, pušeru. Što liči na nebu. Da, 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 neba. Neba je. Da, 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 da. Glumi je. Pušer, pa da. Na igru pušer u danskim filmima sa našom ekipom. Kasnije je nama najpoznatiji glim u Bronu, iglu glavnu. Da, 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 da. Odličan lik. Dobar, odličan glumac. 352. umro Julije, prvi rimski papa. Umro Nikolo Amati, graditelj violina i bubnjeva češka. 1684. Anton Štebanec. Onda je umro ovaj, Vladimir Ćorović, srpski istoričar 1941. Jelena Dokić je ovo što je propatila pod ono pod čačom, ocem. Da, ono, ludakom. 1945. Franklin Delano Roosevelt. Mm-hmm. Umro Anton Pevcner Vajer, 62. Mm-hmm. Evgeni Vučitić, ruski vajer, Josefina Baker, carica. Mm-hmm. 1975. Da se prouči njeno ime i delo, odlično je. E, Ljiljana Krstić je umrla 2001. 79. Đuro Pucar, stari narodni heroj, Joe Louis, bokser, umro 1981. Alan Patton, pisac i borac protiv apartheida u Južnoj Africi 88. I Miodrag Kovač, ministar 2002. Ne sjećam se Miodrag Kovača, ministar. Svakog prokletog radnog jutra. Aco, vozi me da završim tu jebenu gimnaziju. Alarm! Sa mlađom i Daškom. Kako bi volao da uvek idu dve wild pesme. Wild Hearts, my baby, za hepa. Ga, kakvi su, kakvi su. Nedaju nam urednici pička materne gazde. Ono. Govna, samo nam ono skraći, samo teruje nas da pričamo, ono, ne možemo mi ovako. Nemoš čovjek da se nasluša lepe muzike, samo. Da, da. Ali zato je si vidio kakav sword by length je pao danas. Ne, odlično. Su Wild Hearts, my baby, za head fuck, skoro genijalno. To su prvog albuma, jest? Ja ne znam šta njima prvi album. Da, prvi album je fuck, onaj. To je prvi. Hook? Ne. Earth vs. Wild Hearts ja je prvi. Mislim, da. 100%. Sad sam se sveti, izvijem. Da to prvi? 100%. Nije Fishing prvi. For Lucky prvi. To je 90. Fishing for Lucky do ono Boarov 2000 i te jebote. Ono, ne, to je 90 neka. A ima ono Fishing for Lucky, ima Fishing 90, for More Lucky. 96. 7. Ima Fishing for Lucky, ima Fishing for More. To su sve kasnije albumi. Ovaj prvi je Earth vs. Wild Hearts 94. recimo. Moguće. Pošto su tada bili
na MTV. Ja sam tada ovaj, pio kombuhu. Ne, Kukić je našao njih u spot snimio na ovom... Na Headbangers Ball. Tako je, ovaj, Kevin Bomb je bila, ovaj, kako se zove pesma. Da, to je, I tu smo se jako naložili, to je prvi. Kakav album jebate. I tu je posle snimio i ovu, kako se zove... Daj da kupim si ploču, to jebem ti život. Da. To se mora imati. Ove, šta smo imali, da ćemo u Hajdmet? Mhm. Ginger je genije, slažemo se. Mm-hmm. Je stvarno genije. Pa onda, kaže... Da bi se sad njegov solo ovaj album poslednji. Nasmali ste mitrovodnište, dete, može još malo Monserrat. Milinović sipa ljubomoru prema mrtvom rezidentu Njujorka. pa kaže, šta je ovo? Potresno umirajuća vest. Holesterol u telu proizvodi jetra i ćelija 80%, samo 20% se unosi hranom i veoma je značajan za telo i ćelije. Svinjska masti puter su zdravi od margarina i pojavilo se mnogo oglasa doktora Nestorića koji prodaje lek za prostatitis. Sad je postao urolog. Da, sve radi. Idemo da vidimo kakvo nas... Da vidimo mi šta kaže Jugoslav, imali nekih promjena što se tiče vremenskih prilika danas u Srbiji. Situacija sledeća, tu 8-9 stepeni, malo toplije nego juče ujutro, ipak za stepen. Kina prijavila prvi slučaj od H3N8 ptičije gripa. A, dobro. Srećno svima koji slave. Čestitamo svi, a pa da dođu, pojedite pangolina još jednog i slepog miša, pa da Noga krenemo opet. Noga nije bio ništa kriv, bit će izgleda stvarno neko Čačko pogoratorije. Dupetom oborio prvetu. Možda. Ispršće stvarno da ono što se nije smelo govoriti, što je bilo ono nekorektno govoriti, ispade da je Što bi rekao drug Plačko kad je došao nastavnik tehničko kad je došao video da je Mile izbušio Čekić na nekoliko mesta rekao e šta su mi rale pičke imate materina vidi idioti jedni pičke idioti to je to čuješ tiho profesora kako da, gleda Čekić koji je izbušen i plače znači ono idioti jedni pičke imate to je profesor koji je prišao u jednom trenutku i pitao ili ima neko od vas roditelja da je hirurg. Svi ćute, nije bio nikom izrazio. A Čale, ne treba neko malo vojvodin Čale. Kaže on meni, ma imamo ovo neko sranje, ne prosti, ako pokaže meni, ja u prvom režu sedeo, brat, u prvoj klupi. A ti vidiš, ono? Znači, a njemu... On raste mu prst iz prsta, ono? Da, njemu od... Sa sve okom na njemu. Od ovog žulj, od olovke, prerade držiš ovde. Da. Počeo iz toga da raste novi prst. Počeo da raste novi prst. Znači, nikog života nisam vidio. Znaš što imamo? Imam žulj od mobilnog. Pogledaj. Ja vidiš? Ti imaš žulj od mobilnog? Imam žulj od mobilnog. Zato što pazi, kad ga držimo... Tako imaš i na mozgu od mobilnog. Znaš kako, kad ga držim ovako, držim ga u ovoj rupi od futrole za zvuk. Što držiš taj, ono? Ja ne znam. Rođe Rajičević momena držiš da ovaj. Ja ne znam dva prsta. Kako ti kucaš? S jednom rukom ili dve? Kako s jednom rukom. Ja isto s jednom i onda ga držim ovako uvek. A ne, što? Ono kao... A jebi ga, skrzim prstekanjem, šta mora da porazbacam nekako. Kucam sve kad žurim, inače ovako. Ne, no, tek to nije šta liče. Stvari koje radim, što duže radim, postajem gori u njima su kucanje na telefonu. Gore kucam nego prije 5 godina. Pa zašto nemaš strpljenja i mator si ne vidiš više pošto si vidio nekad. Katastrofa. Čitaj nam, brate. Piši mi, bre, kevo. 8 stepeni u Karlovcima, Loznica 10, Mitrovica 9, što se tiče Beograd, to je aerodrom, je li tako? I Jurica Pađen. Piši Fratello mi, brate, to je grupa aerodrom. Da, to je Jurica Pađen. Jurica Pađen, koga smo pomenuli kao... U kontekstu Azre. Gitaristu iz Azre, isto. Mislim, mada je imao da su svoje solo. Ko peva? Ljeto nam se vratilo, wow. To si vidio, Bečica? To su isto neki. To ti animatori. Animatori. To su animatori. Imam tu ploču. To sam juče slušao u prodavnici. Ljudi, pa nisam rekao najvažniju stvar. Kad idete u prodavnice, ja najvažnije od hitmet vremena. Kaže. Obavezno budite Ilija Čvorović koji je juče u radnji. Znači, varaju se, naplaćuju pa skuplje. Ali, znaš koliko varaju. Pa da. Ja vam govorim za univer, ali možete, a vi to radite verovatno u svim provincijama. To je postalo nevjerovatno, ali u ideji. Mlađo, vrate pare kad primetiš. Naravno, vrate po grbu izbace, pa šta se desi. Mlađo, hrana za mačke 52 dinara, ovaj lik od kucava piše 83.
52 na 83. Ne znam, Paradise Pire 160-217. Onda ne znam, sve, lažno. Sve je lažno. Najluđe od svega, sir koji sam uzeo jer je bio na sniženju, znači kada dođeš do Nivitrisa. Kada dođeš tamo više nije na sniženju. Vidiš, ne, Paladin Gauda, to je super, svi Paladin sir su do jaja. Daj ćete mi, pošto je 106 dinara 100 grama, daj ćete mi 300 grama, znači kasno, 179 dinara. Je bio je bilo 100 grama. Pogledam na računu, ali vratiti pare kad se pola. Ali možeš da budeš Ilija Čvorić da se vrati, znaš koliko to ide na kurac. Naravno da ide. Je. I onda kad vidim čovjek vremena, ti se oni idu na to da ljudi nemaju vremena ja se bavite. Ja kažem da sam ja, znači toliko sam govno pojao. Znači ja sam bio lik koji je pred od mjesec dana kad vidi čovjeka koji tamo proučava račun, sam bio ajde matori ono jebote žuri. Mora, a mora. Matori je u pravu. Ja sam u ideji tri puta, meni nas su tri puta zajebali za u ideji. Ne idem više tamo. Za treći, e pa, to, nije to to, možeš, to može svugde bude. Razlika između cene na rafu i onog što oni imaju u bar kodu kad ga čitaju je bezobrazna. Pa to je bezobrazno. Al bezobrazno. Da, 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 da. Tako je, to sam teo da vam kažem, to mi je utisak dana juče zapravo. Pored moje, pored moje slikarske karijere uzletale. Ne, ne, moraš stajati i gledati u račun. Znači pogledaš račun i onda lepo ideš i kažeš, e, ovo vam je tamo stajalo 52, kako me to a ne 83. Čak i mega bogati kad stigne račun uzmu i uvek čekiraju se sve. Zato što je mlađi juče kupio ništa, kaže 3000. Šta 3000? Ja sam u glavi imao negde da treba da oko manje, malo manje od 2000 ovo bude. I bio sam u pravu. Po mojoj računici sa Rafom. A kad je ovaj doneo, znači jebote, ono je strašno koji bezobrazluk. Ali strašno. Ne ono kao 4 dinara, 5. Za trećinu, brate, odvale cenu veću. Ono. Užasno. Pazi, hrana za mačke, 52. A lažna sniženja, tako mi to ide na nerve. Hrana za mačke. Tamo piše ono, pa dobro, to je danas isto. Vi ste stiletina, stoji tamo, 52 dinara. Ovo ga kuca, ja pogledam na krančiću 83. Pa što mi je zajebaš, pa ne bi ga uzeo jebote za te pare. Pa da, bezobrazluk. Strašno. Ove, ali ne, ne, mislim stvarno, mislim da ne, mislim Čvorović su upravo. Nije, nego krađa je ovdje postala sasvim normalna stvar. Prevara i krađa. Prevara krađa je postala i kaže meni kao, i kaže meni našo se. Ali nije, pazi, nije, nisu, to je vjerojatno politika kompanije. Nisu vjerojatno radnici na kasnije svjesni toga. I onda ti kad kažeš, on ti lepo kaže, ne, ne, upravo ste, kupac plaća cenu koju vidio na rafu. Pa znamo, čekao ću te zajebati, pa izvini, primetio si, pa te neću zajebati. Nije on, neće on da te zajebati. Pa ne si da on lično, čovječe. Hoću te zajebati šef, razumeš, šef je to izmislio. Ali kad kažeš kao, ne, ne, upravo ste, kupac plaća pa cenu koja je na rafu. Ne. I onda bude sve u redu vratiti pare, čovječe. Vratiti pare. Pa znamo li koja je fora da imaš razliku duplo veća, da je razlika između pa, APP. APP čuveni. Ako prođe, prođe. Pa nema, onda svako ko krade kod vas je Robin Hood, jer vi jeste stvarno lopine. Kad sam ja to još rekao, ako vidite u prodavnici nekog da krade hranu, niste ga videli. To je to. Pa mislim, ko god krade hranu, nećeš se bun, nećeš nikad ono... Ako vidite nekog da krade hranu, niste ga videli. Pravilo, zlatno. Ove, Crni vrh 1, Negotin 12, Zlatibor 4, Sjenica 3, Požega 9, Kraljevo 9, Koponik minus 2, Kuršumlije, Kruševac, Ćuprije 10, Niš 10, Leskovac 9, Zaječar 12, Dimitrovgrad 8 i Vranje 9. Daj da vidimo šta će se meni desiti kada pogledam za budućnost. Daj malo tu subotu. Sutra bi trebalo da bude najtopliji dan u nedelji. Jeste, ne, danas će biti čoveč 17 stepeni, super. Sutra 21, petak 15. Ali dobro, evo, posle kiše u petak, izgleda će nedelje, subote nedelje biti nako. A jebi ga, mora. Znači, ali imat ćemo sutra prekšto, danas i sutra će biti lepo vreme, to je sigurno. Puno sunca. Maradona ima iskustva sa drogama, jeste li vi nekad probali droge? Maradona je svjetski čovjek, pa on možda dolazi od toga. A u nas uvijek neko siromaštvo, pa nisam, ali ja sam malo dodirao više alkohola svoje vrijeme, a dodirujem ga i sada. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Evo, novina, malo da razgrni dale, ima tu svega. Dobre novosti. Ma kako ne, ima tu svega, ima, ne može da reći. Evo, u novi gangula, namještenje tendera Potapa Šapića. No, no, aj vidjet ćemo da loće. Mislim, to mi nekako... Ovi... U, evo kako se Blic lepo najašio na temu ubica hteo masakr kao Jabukovca. A mora, mislim, da, nema, mora. Što mora da se sere ovako? Zašto na slaninijadi u Kačarevo majmun mora da ogrebe lika po pači? Zašto mora da se sere? Ono? Uručen tradicionalno priznanje za najžene, Blic žene. Mm-hmm. Dobili nešto. Nismo, ne, naopak smo preskočeni. Dokle taj seksizam? Dokle taj seksizam? Da li si možda video pročitao detalje sa ročišta za osuđenjem Miki Aleksiću?
Nisam. A najbolje, sad je suđenje takozvanom učitelj glume. Da, bio je učitelj glume, jebote. Ono, takozvani učitelj glume, bio je učitelj glume. Nije takozvani, jebote. Mislim, ko, sad ću mi da pokažem koliko smo mi pravični, znaš, koliko sam ja righteous i koliko sam ja pure at heart. On je za mene takozvani učitelj. Pa on je učitelj glume, jebi ga. Tamo su ljudi učili da glume i ne znam, ali je nešto je naučio, ali pritom je i silovatelj. Ono. Ali je, ovaj, to kao kad ono kaže, Moler ubio, ne znam, takozvani Moler. Da, da, da. Stvarno je Moler, jebi ga. Ono. Nego je ovaj jezivo bilo. Pričam možda malo o tome, zašto nekako mi juče baš bio taj neki, kako bih rekao, jedan od onih onako dana kad se namesti, kad se onako pokaže svo licemerje, ovaj, u ovom slučaju jedno najčešćih, kao tipa, mi se ovaj, ono, mi smo tu za žene. Kao, ne da niste, nego ono, s praksa, jedno, kao, lako je bilo šta da otkucati još štampate. Tu ali za mami klik, mi smo tu, mi smo mami klik, novine i to je to. Sve ono što je sistem i sve ono što je praksa je, ono, ne, kako ti kažem, to je ono, to je bukvalno, ono, to je mizoginija na nivou ono, odvratnog lika na internetu. Ta mizoginija je zapravo ali na nivou odvratnog lika na internetu. Postoji zato što samo što je mali problem što nije odvratni lik na internetu, nego srpski sistem. Imperativ je broj klikova na pojedinoj vesti. Da. I to je to. Znači, zato se stvara sve to. Ta mizoginija je proizvedena glavnim imperativom, a to je vest koja nema dovoljan broj pregleda, neće biti ovaj, će nestati u koji pobedit će sljedeća vest koja je važnija da bi, ja da, kaže, da bi broj zadovoljavao broj mesečnih pregleda koji te čime sebe postavljaš jel da na to je sve, na tron tog najpopularnijih novina. Sve je jebeno izmišljeno. Sve je to izmišljeno, sve je to make believe. Sve to ni kurcu ne vredi. To je jednostavno su ljudi upali u mašinu iz koje ne mogu da izađu, a koja realno im čak ni pare ne donosi na to sa time. Moja gospođa u Merkatoru kupila mladi sir na merenje, naplatili u lešnika u istoj gramaži, a u jebute. Ne, ljudi ima različno. Mladi sir na merenje je dosta jeftin. Da. Ako ti kuci u šifru za lešnik, pa to bi jebute, to je baš ali moramo jednu drugu stvar da kažem. Znači, neke greške mogu se desiti. To je greška. Ali jednako ti... kažem, jednako da brate, ni jedan namenski, artikl... Namenski artikl koji tamo ne odgovara cenu. Neko kaže da je moguće da kada dve žene od 55 godina rade na kasi, dopunjavaju robu, čiste i menjaju 150 cena dnevno, da, je, da se dođe do greške. Ali, brate, meni ovo deluje kao sistemska prevara. Znači, kako... Tačno imaju neki... Znaš, naprimjer, neće tu raditi na hlebu, neće tu raditi... Ne rade oni to na ovim najfrekventnijim namirnicama, nego da ovim koji su onako kao... Znaš, baš to kao, hrana za mačke je idealna za to. Hrana za mačke je super. Paradajz pire je super za to. Jer ti kao, paradajz pire, ne, ljudi kupe paradajz ovog, paradajz pire je već ono, malo ređa stvar. Znaš, i ljudi koji kupuju paradajz pire su ljudi koji kuvaju određene stvari, oba smatra se da su malo boljih platežnih moći, pa kao neće ni primetiti. Kapiraš, oni ne rade to na onim najosnovnim živežnim namirnicama. No, tu će biti provaljeni odmah. Kaže, sad radim na drugom poslu i ne mogu da vam slušam uživo. Zato ću sad ovako na slepo da vam napišem. Zoli umri, na posledku jedan od najboljih albuma Balaševića i Korozija gore sranje u životu nisam čuo. Isto važi za obezbeđenje. Ne juri lopova, brate. Nisi dovoljno plaćen za to, a može život da izgubiš, pogotovo ako velika lova u pitanju. Nikad nisam razumio obezbeđenje koje se juniči da zaustavi pljačku banke. Da, juče jedan na Twitteru hvali obezbeđenje prodavnice koje je uhvatilo lika koje je mazno u telo, a cijela lajna iznapušavala. Ove, da, ostanite uz nas, slušamo DJ Dale za velike male. Jeba sa pločicu, utakmica je počela! Skače Mitrović, veoma dobro, pa Tošić, evo šanse za Ljajića, da li će biti brži? Oće, otvara se Sulejmani, Ljajić može sam prema golu, Ljajić ide sam, pa šutiraj momak! Alarm sa Daškom i Mlađom. 2-0! Kakav udarnički blok, Tom Robinson Band, Sweet Black Angel, pre toga zabranjeno pušenje i Velika Britanija ili ti probušeni. Kako je Velika Britanija postala probušeni dolar? Da. Sa albuma Pozdrav iz zemlje Safari, bas svirao Emir Kusturica, poginuo 92. Ne znam da je ovdje svirao Emir Kusturica na ovom albumu. Na tom albumu svirao. Na tom, na tom. I samo na tom. Na omutu je on sigurno. Poginuo sa Nenadom Karlićem, u maju 92. kad su pokušali izađu iz opkoljenog Sarajeva zamenjeni dvojnicima Emirom i Nenadom Jankovićem. Emirom, Nemanjom Kustovićem. Nemanjom i Nenadom Jankovićem. Da. Nele i Kusta stradali i došli Nemanja i Janković. Svaki dan radnici menjaju cenu kasnije na rafovima, ali pošto su male plate, zabali ih da rade s voljom i posvećenošću preko vremenu. Sistemska krađa u svakom marketu. Posljednji krug pakla je kad samo jedna vrsta istog artikla, najčešće tunjevina na sniženju, a ispred cene stave najskuplju.
Pa ti bezobrazna kašika još kaže, pa pogledajte komšija bolje. Ove, to Zoli preko vremena radili se vratio po rizle. Mržnjom prema zabranom pušenju, kad bi isto mogla se pretvori energiju, osvetlila bih pola Velike Britanije. Jel to Vučić krenuo da menja narativ u narodu za istorijsko njete? Vozim se taksijem u Novom Sadu, taksista ono čisto avaks ludak, teorija zavere pada sneg zbog harpa, ali Rusi su krivi za to. Opa! Što sam vidio, pre neki dan sam vozio, pre neki dan sam vozio iza našeg novosadskog taksiste koji ima jebom mater, to bilo Škoda ili Seat, ali nešto sam sklon da mislim da je Škoda. Seat mi je vič Škoda. Srpski QAnon. Znači, lik ima Q, samo što nije kao američka zastava u Q, nego srpska, i na tabli ima, ima onu kao dodatnu tablicu u zadnjem, na zadnjem staklu, ima tablicu u kojem ide u saobraćaj, i gore ima onu where we go, when we go one, we go all, moto QAnona. I on i podrž, i da nalepnica Trump kao go Trump. Ja vidim pauze u, u vožnjama su bile ogromne, a telefon, to, a internet ne ograničen. Onda sam ga obišao, vidim kako izgleda lik, lik je ono tako neki onako neki žvandro, kožna jaketa, brownska, ona iz, izanđena i ove, sa, sa avijatorkama. Dosta liči, ne znam koga liči u faci, na onog violinistu zabranjenog pušenja, ovog neletog beogradskog zabranjenog pušenja. Na onog Dejana Sparavala. Na njega liči u faci i ima ovaj više vicimo brojanice ikone. Brojanice ikone, ima ikonostas napred. Znači napred je pravoslavni nazik QAnon. Sve ima. Da, sve ima. Kupio sve. Da, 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 beli, beli, bela Škoda, recimo, mislim da je. Bravo. Ove, pa onda kaže, ovaj, jako mi je bio smešan Twitter nekog portala za vesti antisemitizam u Nemačkoj na istorijskom maksimumu. Onda sledeći tweet, dobro, na drugom istorijskom maksimumu. ovaj, kad, smo kod, kod, kad smo kod narativa. Ljudi moji, znači, priča koju imamo jednomesečno i češće, trebalo bi svaki dan, ali bi ne mogli mi se komotno biti samo o tome stalno. Da. To je, to, to je, taj, to je ovaj, nasilje i ubistva žena u Srbiji, ali ne samo to, nego odnos javnosti prema tome i odnos institucija i uopšte neverovatno nešto nešto mi je palo pamet juče dok sam dok sam gledao 156. manifestaciju ono poganluka čistog a koja se sastojala ovaj od čitanja ovaj izveštaja sa medijskog izveštavanja sa ročišta Aleksiću je ta nimam ovo što se kod nasilje prema ženama znači femicid i uopšte uopšte mizoginija u javnom prostoru i, i, i naše kao zgražavanje nad onim učinjenim je može se poredi sa ovim gun violence u Americi. Da, da, tim oruženim kao kažem smrtima od, od privatno posjedovanog oružja u Americi ne. I nasiljem masovnih ovih masovnim ubistvima masovno i masovni izliv na, na, nasilni da da da, da, da. Koji je moguće zbog zbog do, do lake dostupnosti oružja i automatskog i, i i ovaj drugog amandmana Američkog ustava koji je pred, pretpostavlja da, da to da je to ljudsko da pravo građansko svakog Amerikanca da da ide naoružan. Ali je ovaj da posjeduje oružje. Ali je ovaj kod nas je, to je taj nivo licemerja. Znači to je onako pray for ona, pray for ona, molimo se za ovu Blitz podržava žene, mesec borbe protiv nasilja nad ženama, žensko osnažimo žene, ženski, žene preduzetnice. Sve su to majke, žene sestre. Godine, žene u politici, žene, žene u odnosu na muškarce. Hero, naše heroine. I, a onda kao iza toga svega idu ono kao sve to je ono što vi kao stavite kao korporativno odgovorno proseravanje a iza toga onako izveštaj ko je koga odvalio od batine išamaro prebio tuko silovo u zadruzi ja sam juče u istom danu baš, baš mi se povraćao u istom danu sam gledao Peščaniku zadnju emisiju gde su dve žene iz Antonovog ženskog centra pričale o statistici, o stvarima kako stoje žene koje se tamo samo time bave u životu znači bukvalno ono najpozvanije da o tome pričaju, su pričali o tome sa aspekta pravnog, psihološkog, sociološkog i uopšte aktivističkog, njihovog. Onda sam na to prelisto ovaj, vesti na Twitteru, znači, juče je u toj zadruzi, pa samo juče u zadruzi, 24 časa počinje na toliko krivičnih dela koji potpadaju pod mizoginiju i femicid u pokušaju. Znači, nije na svu sreću, još nijedna žena izgubila život. Pa ali to je ono što kaže ona nešto kako se dobro rekla. Tome, ide ka tome. Kaže, mi smo tu još prilično, što se ne kaže, mi smo tu još prilično kao da kažem, kao velikodušno smo oduzimali iz, iz statistike, te crne statistike koja je najgora ono, u Evropi ako ne računamo baš ono kao neki ono, i obod Evrope tamo iz, na istoka. Plemenski deo Plemenski, da, te MD, onako, ex-Sovjetske republike to. Ove, gde smo kao iz, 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 iz statistike izbacili ono kao
zločine gde su žene ubijene, ali ne femicid u smislu ubijena jer je žena, zato što ne bi se desilo da nije žena, nego ono kao one stvari, tipa nasilna pljačka koja je otišla predaleko. To nije kao femicid, jeste žena žrtva, ali nije ubijena. Kao partnersko nasilje, partnersko ubistvo, porodično nasilje, porodično ubistvo i te stvari. Tu smo, mislim, to je strašno. I onda na to sve ide, a to sve ide, ide zadrugu koja, kažem ti, za 24 časa ti gledaš tolike šamare ženama, ozbiljno batinanje žena. Šta da? Ali to je tamo kao dobar dan, znaš, to nije ponašanje bre prema ženama, tu su svaki momenat, znaš, i to nije igrani program, da se razumemo. To nije igrani program. Ti tamo gledaš, ti tamo inače gledaš ono, jednu dekonstrukciju, jednu destrukciju ljudskosti. Vidiš uspostavljanje novog sistema. Gledaš to je destrukciju sistem. Ljudskosti. Tako i gledaš jednostavno, a to ti se posebno gadi, gledaš te nabildovane majmune iz kriminalnog miljeja koji tamo pokazuju, koji tamo pokazuju ono kako se pravilno udara žena na razne načine. Ponižava, pljuje, čuška i na kraju ono šutira. I nove generacije kako, se rastu kako ti ljudi nisu sa idejom da je to normalno. Kako ne razumiješ? A ne, nove generacije rastu se s jednim mindfuckom u glavi gde, kao, gde nominalno ti dobiješ kao, baš, kao nikad veća politička korektnost. Sve ono pazimo. Sve lažno, s jedne strane, daš, dobijemo, s jedne strane dobijemo onu glupu, ispraznu vokštinu na ono pogrešno upotrebljeno ono, ono neko, kako da kažemo, ono neki posledicu jednostavno ono generacijskog ono ili vaspitanja ili čega, gde se na tu skače kao evo čovjek, znači ono kad se čita kao čovjek prodaje igračke kuhinje za devojčice i radionice za dečake, a zašto ne prodaje radionice za devojčice i kuhinje za dečake, znači kao i onda dobiješ to s jedne strane jalovi taj isprazni glupi, s druge strane imaš ono kao na nacionalnoj frekvenciji pred očima celog sveta plus policije i tužilaštva ono kao pravo pravcijato nasilje koje samo što je rezultiralo ubistvom. To je toliko blizu. Jel taj lik koliko, znaš kako on se ozbiljno gleda čovjek koji kolenom udara ženu u, na našo ga navlači na koleno. A mlađe, to je, ali za to se ide u zatvor jebote. Pa i hoće oni nas ide u realiti. Šta se mi razmišlja? Zato se ide u realiti. To je već u realiti. Pa ja ti rekao, dešava u realiti. Zato ti kažem, zato se ide u realiti. Da li ona, da li možda oni imaju nešto? Kao da li bi se Željko Mitrović branio tipa to vam je kao kečeri? Jel on ima neki ugovor ili nešto, kao tipa da dođe policija? On ne mora, kaže, ne, ovo se bilo, njih dvoje zajedno kako za pare. Kako da dođe policija? Da bi, kako bi, recimo, desu, kako to ako bi se desilo nešto. Kako to misli, to se neće desiti. Može, jebi ga, desiti. Ne može. Ne znam, poklopit će se. Neće se poklopiti. To se neće dekonstruisati. Neka poverenica za prava građana poludi taj dan ono u PMS-u i odluči da se bavi svojim poslom. I smene je popodne. Ne znam nešto. Uglavnom pokrene. Mene zanima šta bi bio njihov zvanični, šta bi im bio zvanični izgovor. Da li bi oni rekli ljudi kao to je u fazonu performance. Da bi se vadili time. Vadili bi se svim mogućim jer ono je to državni projekat. To je državni projekat za zaglupljivanje ljudi, pravljenja ono od ljudi idiota koji će što manje studirati, koji će što više biti motači kablova. To je zapravo cijela priča. Ne znam. To je dugoročno zaglupljivanje ljudi na jednom prostoru, kažete, kako bi postali super jeftina radna snaga. Mene živo zanima kako to, znači ja nemam uvid u tu kao najmlađu generaciju. Je. Berica Lebaut treba ljudi koji će raditi u Berici Lebautu i to ti je to, razumiješ, i ne treba, i zato će samo ko gleda redovno to ide u kladionicu i ide u crkvu i to. Bez, taj, ono kao sada naše preduzetnice godine, pa tako ta SNS žvalava elita tih ono supruga, supruga raznih mufljuza i žene mufljuzi. Znaš ono, ako ste, da pokažemo emancipaciju žena, dovedu nam te njihove ono prevarantkinje žene, ono lopove i kvazi, ono, to su ljudi druga kvazi uspešne priče. Znači, da vidimo, evo kao, evo, na ovaj način osnažavamo žene. E, brate, ono, podelite im bolje bejsbol palice i pištolje. Tako osnažite žene, pošto vidim da kurca ne mrdate. Društvo podeljeno na kaste, razumeš? Pizdeo sam kad sam čuo za ovu ženu u Pirotu što bijena. Osam puta je prijavila tog čovjeka. Osam puta. Deveti, on je deveti put ju ubio. Ona je išla po gradu i govorila, eto, kao koliko potrebam, jer ovi njegovog mog neće da stave u zatvor. Pa da. Neće da mi ga... Izrekli sam mu zabranu prilaska, a on je samo jedan odlučio da tu zabranu prilaska prekrši, tako što je pucao u glavu. Na šetalištu, na korzovu, što se kaže, u Pirotu u 11 prepodne. Boli ga bre dupe. A on je lik jedno poznati krimos. Pa da, i lik će biti, I biće, za 7 godina će izaći. A ne, ja mislim će ranije bre, treba će im za neku svinjariju da obavi. Ono. Ali to je, znaš, i onda čitaš o tim slučajima, te žene koje tako i pričaju o tome, kao pogledajte, pa onda imamo ovaj slučaj. Sve je bilo hronika najavljene smrti. Sve. Znači, od tih ovaj, kaže, i onda se desi, oni pričaju o trendu. Desi se to, i onda kaže,
I onda imamo tu situaciju da stalno. E onda se odjednom od početka godine recimo desi 7 zaredom slučajeva koji nemaju prethodnu najavu. I onda to pokušavaju da jel njima je posao da to objasne i da predvide, ali da kao da uvate neku zakonitost da bi znali kako s tim da se nose. Kaže, sad smo imali jedan talas, imali smo početka godine talas najavljenih, faktički ono očekivanih što bi se reklo, a onda smo imali da od tih nekoliko onih iz vedra neba. Znaš, kao tipa, lik se otkrčio i naravno pobio, ono, koga će nego ženu, ono. I na to sve ide izveštaj sa suđenjem Miki Aleksiću, gde ono kao čitaš da devojka daje iskaz, a branilac Miki Aleksić je pita, jeste vi nekad videli silovanje na filmu? Kako, je li vam to je bilo kao na filmu? Kaže ova... Znaš šta je bi zabrala? A ova žena, znaš, kao da diskredituje, kao... Da. Znaš, kao, šta god da odgovori, on će ono da bude ono, razumeš? Aha, da. Znači, vama ideja o silovanju dolazi iz filma, vi ste na filmu naučili šta je silovanje, to bi bilo da rekla videla sam. Da je rekla nisam je videla. Ona je bila pribrana i hrabra i nije se dala da je ovaj slomi i onda je rekla lepo, ono kao, to je, ovaj, kako se zove, to je van svaki sumnji bilo silovanje, jer da, rekla je šta se desilo, kaže, što mene, kaže, ono što mene čini posebno sjabanom i ono kao oštećenom trajanju, što smo mi za to, on je nas za to spremao. Pa da. On je nas za to spremao i mi nismo mogli ništa. I onda je objasnila da ceo taj, ono što mi je upute pričali, ceo mehanizam od toga, da ona sama prvo nije mogla da veruje šta se dešava. Mm. Sama nije mogla da šta se dešava, jer je to je jednostavno... Jer je dete, bre, jebote. Jer je dete, on je sračun da ti predate, džubre najveće. A onda je, ovaj, kako se zove, onda na to sve ideja da je ona izneverila svoje roditelje, jer se to desilo. Pa takvih nekih, ono stvari, a na to sve, kad kaže, ona, ja sam van svaki su mi silovali, jer sam se, ja sam se, ako je to, kaže, ako to uopšte bitno, ja sam se osjećao silovano i to ne zato da, kao ne zato što je to moj subjektivni osjećaj, to je pravo predsjedno, rekao tako, on je mene silovao, mislim, kao silovano, šta da vam kažem, hoćete pornografske detalje da se uzbudite ili šta hoćete, ali ne. To je to bilo. Na to se Dule Savić i njegova žena smeju u publici. Dule Savić i njegova žena dok anđeli spavaju se smeju naglas u publici. Znaš, znači koji su to ljudi? Pravoslavci, ja vidim. Znaš, oni su veliki hrišćani, veliki, oni su za porodične vrednosti, oni, ako neko ne posti, taj džubre za njih. Znaš, i onda to je količina besa da stvarno, ono, znaš. A na te sporadične izlive besa i te kao prav, slučaje pravde, što bi rekli bukso knjige, to je jedino što mi u Srbiji 2023. možemo da računamo. A to nije pravda, to je osveta. Ne. Iskreno kažem, pobegla kod žene me. Ha? To je već je nešto drugo. Ti imaš žena? Da, imam žena, zašto? Alkaline Trio, Balanced on a Shelf. Dobra stvar. Odličan je to, kada Basađija pravi stvari, te su bolje nego koje pravi bačpe i gitariste. Musa Basađija. Deca se idu igraju zadrugi u školi. Upravo tako dalje u ugovoru piše glumci za zadrugu. Znači, oni su glumci. Mislim da je to njihova. Da je to njihova odbra. Ali, znaš, to je problem što to... Ali da li se možeš izvoditi jednostavno time kažeš glumci? Mislim, nema scenarija tu. Razumiješ što ću kažem? Lako ćeš ti da ovaj, kažeš što su glumci. Ako unemiš glumce da izvrši ubistvo, to nije ubistvo, jebote, mislim. Razumiješ? Pa, ako je pravo ubistvo. Kažem ti. A ono je prava tučna, ono je pravo nasilje. Pa, da, me briga što su to glumci, razumiješ? A će onda se pravda time da to kao da je to scena, da postoje to, pa, naravno, da je to igrani program. Pa naravno da je. A prave povrede. Pa reći će nije da će, film, pa reći da što je slučajno da to. Da. Ne možeš, ali ja sam apsolutno sve najtužnije. On je država, bre, je siguran. Da, kad ono što kažu Englezi, when push would come to shove, da bi ta tučena u zadruzi za pare rekla da je to bilo od gluma. Tako je, upravo. I tu do. Kao oni... Popularnosti sve. Popularnosti kako sve. Kako ne, sve, da su ti ljudi na kraju to, izađu... To je porazno. Te devojke na kraju izađu odatle popularne, dobiju priliku ili da budu pevačice i da zbog toga ljudi dolaze ono, u inostranstvo i da je plaćaju, da ih gledaju. Da. Ili da postanu, jel da, objekat za... Ono... Sve rade da bi narod postao gomila propalih halkosa koji će presi skaliti na porodicu umjesto izađu na proteste. To je to. Glup narod će lako kontrolisati, slabiji postaju meta za bez siledžija, a imaš i ono divide and conquer. Mm. Se, mislite na futbalera Duleta Savić, on se smejao, da, on se smejao, sa svojim suprugom Marinom Rajević. On je prijatelj sa okrivljenim. Ali ne prijatelj, nego to je, oni su, ti sećaš one odbrane, oni su pošteni, pravoslavni, kulturni,
moralni Beograd koji pokušavaju ovi satanisti sa strane sad otrni ili ništa. Znaš, oni su ta slavska. Došlo 10 satanistkinja koje ovaj, tretiraju za račun zapada i su došle da unište jednu takvu instituciju tog finog Beograda, gospodskog, ono. Jebe vam bre mater. Pa kaže, kaže, akademije pripremalište za prijemni za umjetničke akademije su uvijek bili lovišta za predatora. Plen je prećutno ucenjen svojom celokupnom budućnošću, autoritetom i strahom. Nijem nikakve šanse da prepozna situaciju ili da se trgne. Hvala za Alkalin 3. Ove, meni će da ovdje neće biti bolje dok nekoj žrtvi sistemske nepravde ne pukne film. Pa to je ono što mi kažemo. To ne može da bude. Žrtva sistemske nepravde će napraviti nesistemski pomak. Odnosno, on će se osvetiti... I to će postati justice porn i ona ljudi će malo to da gledaju, ali ništa toga neće rešiti. To je ova što je bila investicija. To je ova što je razumiješ kada je ništa se nije promenilo. To je bukvalno bio samo jedan ventil na kojem pukla jedna stvar. Sistem je zbog toga nastavio da funkcionira. A viš kako su ono odradili ono satanizovanje cele priče i ono podigli su to na nivo na koji nijedno ubistvo nije dignuto baš zbog toga jer se toga jel da sistem jedino i plaši. Da. Ovaj šta si ti imao u novoj? A ima samo ovaj interesantno. Kako ovaj događaj u Žagubici, vide. Samo smo pomenuli to u Žagubici da bilo. Pa se smeju ljudima u lice. Pa ne, pa taj užas, mislim, taj obezbeđenje koje je narodnog poslanika, pa će Ćutun dobi tri puta udarca u glavu i to od leđa. Da. Bam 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 u potiljak. Da, teški jajarstvo. Ja, pa klasik. Levijatanstvo je bilo. Pa da, ali eto vidiš, kako levijatanstvo. Desilo se da je baš u tom danu tamo, ovaj u poseti ovaj kako se zove Safetu Pavloviću Safetu bio da bio Paja. Da bio je Paja Levijajan koji je ovaj došao tamo kao da pregovara s njim o otvaranju azila za pse. Neverovatno čovjek. To imali kraj njegove dobrote. Ne, to imali kraj njegove da li geografske prepreke nisu ništa za njegovu ljubav prema napuštenim psima. Ne, no, taj način. Kao, taj način za ono za prikupljanje ono followera i onda prebacivanje na drugo. To je sve mjanje, to što funkcioniše. Funkcioniše kako ne. Mislim da imaš ljudi koji ne znaju nacista najobičnije. Da, ima ljudi, verovatno. I kao i dalje su fazon ja govorim. Neobaveštenih ljudi, potpuno. Mislim da je stvarno ono. Mislim da su sad oni koji su njega zbog toga što su oni sami Da. Ne mislim, pa slabo ima ove. Sad su sve saučesnici, nisu više više zavedeni. Ali da, eto, on je na kraju samo ono... Samo poslovno. Sisata Jovana preimenovao u ono, kako se zove... A, nalog, da. Nalog je preimenovan u ono krmini i kako se zove... Najbolji i Sefora. Najbolji ikada je nešto ono, kako je bilo... Sisata Dragana. Dobro, Sisata Dragana, nego bre, ovaj, kako se zvao, bre, Dveri. Dveri su imali stvar stranica, Dveri na Facebooku je pre 50.000 lajkova bila nešto masni vic. nešto kako baš da boli. Da bi samo kupe nešto to proda, neko proda, nakupi Vesić, proda. Vesićev nalog na Twitteru. Vesić se pojavio na Twitteru, ima 5.500 sledbenika. Opet toga bilo stihovi iz Johnny Štulića. Pa naravno, pa šta misliš? Taj čovjek je kad nije umešan napravi sranje. Ne? Ali je, nego mi je interesantno to, kako, znaš, kao ja sam tamo imao kao poslovno, sam nešto bio, pa jebote, kao poslovno. Šta praviš komercijalno? Ja ne nosim masku, moji ljudi ne nose maske fantomke, da sam hteo pokrio bih lice ili bih sklanio. Išao sam iz kancelarije da vidim šta se dešava i vratio se nazad. Da, sigurno zato. Tetki lek. Znači ono klasično. Mislim, klasično tetka lekstvo. To je meni super što šta god se dešava jel da, u Beogradu, opet koliko god užasno bilo, imaće taj neki, znači ono imaće barem fasadu nekog normalnog momenta, nešto će se, mada i to i nestaje, sve više i više. Nema potrebe. Da, ali u Žagubici, brate, to je ono naš tamo gde, bilo ogoljeno, gde su ti ljudi ono, osjećaju potpuno, gde su ono moćnici, lokalni moćnici. Nema ništa strašnije lokalnog moćnika. Ali taj lik je kriminalac, pravi. Znači, taj, recimo, ja sad kažem za recimo za Đuku Bizona kaže taj kriminalac on bi mogao da me tuži i da me dobije na sudu ne postoji ni jedna nije dokazano da ja bi morao platim ovaj za iščešenje časti da ovaj krvi časti a ovaj ovo za ovo kad kaže da je kriminalac ne može jer postoji pred njega presuda on je kao on je optužen za neki trafficking, znaš, mislim, lik je ono bandit, razumiješ? Pa da, i to je to, ima oko sebe ono, likove koji udaraju u glavu sleđa. Lik je SPS-ovac sada na prednjak, znači, ono, video klasič, pa da. Proti čovjek da si jem kao, ono, rate mi je. Tako da, ono, to je to, mislim, ti se kao, to je čovjek i... Najbolji ljudski materijal, razumiješ, to je baš ono... Kao nešto bude, treba, samo će vrhovni vođa će reći, ne dam Safeta, i to je to. Ali mi se upravo, gledam, namješteni tenderi, ne znam, jedna priča na ovoj, a naravno da u ovoj, kako se zove, u Blicu,
doktor Gangula ima celu stranu da se objasni. On mesec dana mi prete snimkom da ne bih rasturio lažni sistem. On je žrtva. Da. I onda slušaj, mater, on je luđe od luđe. Znaš kad smo pričali da će oni kao reći, ovaj, on je glup. Nedorasli, glupani, nekulturan, neobrazovan, neinteligentan, su nema to, nema, nije taj ono kao. Da. Nije evil genius, nego je ono, samo sam evil. ali je kao ono kad smo pričali kako će da se vadi juče, znaš, pa smo pogađali da će biti kao mi smo to, ovaj je rekao, da smo pretpostavili da će biti kao on je to kao isto odglumio da im nudi kršenje zakona ne bih nabuku. Međutim nije. Ne, nego. Ne, ovaj je rekao, taj čovjek se žrtvovao da zaista prekrši zakon ne bi li spasao grad od lošeg ugovora. Ono, ma da, sad će biti dobro je ovo, ali žrtving bolje. Da, žrtving radi posao, pa naravno. Ali kako on ima čovječe, ono sitno kucan i gusto, gusto celu stranu je dobio sa sve ovom fotkom njega koji ono da, izlazi iz manastira u Jerusalimu, od prilike da nam objasni ono, sad, šta je zapravo bilo. 9 je časova, Radio Taško i Mlađa, prvi program. Slušali smo Pulp i Answer Phone, pa smo posle toga slušali Clash i Safe to Be at Home sa drugog albuma Give Me Enough Rope. Kaže, mislite se stvari, da li bi se stvari pokrenulo da neko uletio ministarstvo zdravlja opasan kao lik kojeg čeka 372, molite, pa trebate. Ima ljudi koji nisu načisto da je Leviajan faš. Poznanica čak i zaljubljena u njega, voli ga najviše na svetu jer je vitez u sjajnom oklopu. Da, si ti vidio pritom dimenzija ovoga kako zove Šapića koju uopšte nismo pomenuli. Njegova, on je rasista, razumeš? Znači, on je stvarno, na primjer, on je liko i ne podnosi Rome, to se vidi, ne može sakrije, bukvalno ima to ono tradicionalno gađanje prema Romima u Srbiji, koje on ne može da sakrije, kao gradonačelnik Beograda nema šanse. Ti tačno znaš njegov privatno i znaš šta ovde on glumata da ispadne. Da vidiš, što se vidi. Privatno bi ih sve pobio da može. Znači, bukvalno vidiš da je ono... Pa da, ne bih on privatno sve pobio. On je privatno... On tačno ima onaj moment kao, ok, da sviraju, kada mi sviraju kafani, da se pobio. To je taj moment. Mislim, gledaj zadnje gostovanje. Znači, nakon što su ga već pričepili za to potpuno... Inače, opre Roma organizacija, verovatno najbolja stvar koja se desila u političkom i socijalnom organizovanju Roma do sada istoriji, su ga ono potkačili kako treba. Na što je on njima odgovorio? On je njihova, jedna neka njihova opera, Winfrey, opera Roma, kao naš kao, ne znam više ni kako se zovu ti Indijanci. Ono. I onda je, i onda kao, znači da verite, jer oni neće da priznaju, kao, znaš, a šta, Romi kao, imaju ta svoje nehigijenska nasilja u kojima, i onda kao, znaš, ono kao, nek žive oni kako hoće, ali kao i oni ljudima koji žive blizu, kao upropaštavaju život, kao, i donose im kao zaraze i bolesti. Jebote, kakav, da. Znači, bre, on je pravi pravcijati rasista. Znači, Đilas ti je rasista u smislu smeta mi za posao, nisam inače. Ali ako mi tu budete imali ono Carton City da ja ću postaviti nešto, neće ti imati. To je onda ono... To je ono halavac. Kogod je bio tu? Da su bili ono... Znaš, da su bila parking mesta za invalide, to bi sklonio. Da su bile ono ugrožene vrste ptica, njih bi pobio. Nezastavljiva ruka progresa. Jednostavno, čovek je investitor. Da. Što je, da nije još ono... A ovo je intimno, vidiš da ne voli. Znači ono kao, ne smatra ih baš completely human. Dobro, kad je bio mali, brati, kad sam bio klinac, cigani mi ukrili bazen. Loptu. Znaš, bukvalno ono kao. Pohvalio mi se Čiča kako uhvatio za gušu lika i pobedio u borbi za prase u Lidlu. Eto. Živ bio. Neka. Kaže, Svaki dan su celebrity dead match u ovaj. Non-celebrity dead match. Za mene je Levija Janđi od Malena, brat Mitrović, kog Pera kralj tera da mu donese alat, zaključak, Pavić je kao i ostalom kriv za sve. Kad smo kod ovog Pavića, pogledao sam moment iz Vrućeg vetra juče na nekim reelsima ili već kako se to zove, onda su bacili. Pa kada Šurda dolazi da popravi auto, a Bob dob mu majstor je ovaj, kako se zove ovaj što ga ma ne Čiprenić bre, ovaj kako se zove onaj lažni sve, ba onaj bre ćao, kako mu ime bre onaj, šta je glumio? Ajde volim, znaš ga bre, počneš, ja ne znam, nikad ne znam njegove ime, dobro, šta ga je glumio, igra uvek epizodiste, ali glumac je, onaj tako mi SPS-ovska faca. Ja sam rastudir. Da, nije. A nije ovaj, kako se zove,
nije naš ovaj vojvođanin, neko, možda i jeste, u stvari, odakle je on, setit ćemo se imena. Da, još jednu njegovu ulogu. Ja, svude, svude, ne, igra bre u porodičnom blagu, jedan od njih je, on, ili tako nekom tom sranju, Pavić je na kraju. Toliko je potraje od, od da, da, metra kako, do porodičnom nedavno blagu. Je preminuo, nedavno je preminuo. A. Onaj bre, kako ste, ne znamo, ne, ne znamo ime nikad. Čekaj, čekaj, čekaj. Da, da nije onaj... Nije Milenko Pavlov, nego, ne, ne. Je, nego je onaj drugi. Isto što izgleda kao da je, ja stalno tripam da on negdje iz Vojvodine. Sad i meni nešto kao, znaš ga, koji bre. Se provlači od, kroz celu on tu ima brčiće, nikad, nikad nije mehaničar Bole Bole, mehaničar Bole. On, taj, taj, taj kako se zove on, Bole, moj nadimak a, taj što smo ga, ja ga pomio pre neki dan ne, a. Nego Bole, moj nadimak tom, tom glumcu Boško nešto jebi ga mislim. Na jebi ga ne uglavnom, ovaj, sad ćemo čujemo jednu pesmu pa se vraćamo da, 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 to je taj neki život to je taj naš život Jet set. Jet set. Jet set. Au granđa dobrog, au granđa dobrog. Meni ovo nije granđ, meni, no, ovo, meni je ovo alternativni rock. Pa dobro, ali jeste granđa. Indie rock ranih 90-ih. Buffalo Tom nije Đuka, jedini Bizon, no, ima i Tom Bizon. Bože da slošiš, pa dobro sam ti rekao. Bole slošiš. Pa bole, da, bole slošiš. Pomnio ga ja juče i da jesam dobro. Nešto mi je bilo ono... Da, pa on igra ovog majstva. Maglu, treperi, kažu, još se gušimo cigani, mi ukrali bazen, evo, mađe više ne mora ni jedan fazon života da ispriča, to je to. Vrhunski. Ove, rođen, Stošić je rođen u Skoplju, dakle Vojvođen u neku ruku. danas su objavili kao naša njihova rubrika Budi pametan, da je znao da bude Hitlerov citat. Da. Pa je danas, dan je, danas je Isus, pa je potpisan kao Isus Nazarećanin. Nazarećanin zvuči kao neko vojvođansko prezime. Da. Znaš Nazarećanina? Nazarećanin, oni su tamo imali oni, neku... Pa čekaj, da im šta kaže... Kurir Stars ili ima nešto, je se nešto izdešava. Čekaj, da nisam ti rekao najbolje kad je ovaj lik, šta? Ovaj, kad je ovaj lik pitao nju ovaj odbrana od Mike Aleksić, taj se ne zaboravio u želji da nabrojim sve ono što mi je bilo grozno. Ovaj je bilo kao on je nju kao pitao, pa jeste kao bili vezani? Kao fuzon što nisi otišao, znaš kao, što ne bežiš, jesi vezana? Što ne bežiš? Što je rekla? Nisam bila vezana. Mislim da te znaš, no, kad ne možeš bre jebote govori to je da, zlo. Meni to naprnjaština. Meni to naprnjaština. Ne, ne, to je guče, to je zlo. To je to što nisi pobegao. Da. Znaš, tako to je meni tako jebem ti bre. Ono. Moguće ti se bar malo dopalo. A? Hm? Da, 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 da. Sam misli kao, se baš malo dopalo, eto ti si da ono klinka koja dolazi kod njega godinama. A nije ti bilo ti tako jedan fin razumeš, čovek? Bolesnič, bolesnik ajde. Koji odgaja, odgaja sebi klinku, žrtve, razumeš, koja gleda odgaja malo, garant ono priča, garant je onaj govnarok klasični, ova mala će biti avion, to, ta će biti kod mene, garant, znaš si to zlo. Meni zanima, to je zlo, to je čisto, to je čisto zlo. Konta da kogod je bi s njim u kafani mogu to čuje, samo što eto nećem nikad znati. I sve će biti nakon do pametni. Bolje čuti. Jezivo, jezivo, jezivo. Radoš Bajić priznao. Zakucao sam se u trojku u plavom. Šta? Ne, bio je u rodnom mestu, a tamo mu se desila neprijatna situacija. On se oglasio na Instagramu i objavio selfie sa članovima policije. Radoš je preticao jedno vozilo, a onda se, kao kaže, zakucao u trojku u plavom. Danas na Lazarevu subotu vozim, izlazim iz mog Čičeca, jedan ispred mene vozi i mrljavi, ja dodam gas i preteknem ga i zakucam trojku u plavom. Momci me zaustave, vozio sam 61. Oduševili su se kad su videli ko je prekoračio brzinu. Ljubožno, kulturno su mi napisali kaznu i na kraju zajednička fotografija. E, zakucao se trojku. E, kako si lud, čaj. Napravio trojku s njima odmah. Jel si pitao da odmah snimite ono... Jel ste glumiti u mom novom nastavku ono... Zove se tri pandura i kazna, ono... E, ne u mom, ne mora izak neka. Pandur, pandur piše, a Radoš se češlja. E, po, snimite u mojoj novoj seriji koja kaže... Ja. Nemoj dupetom golim u koprive da ne bi posle da, četnička espadrila, ne znam da li znaš. Mora biti u mojoj novoj seriji heroji, baba, dedi, mazala kurac blatom. Tako.
Imam novu seriju, ona. Zagovite moje nove serije. Bez kurca u svatove. Imam, jako je dobra, znači, nastavak Selo gori, a baba se češe. Imam Lako je tuđim gloginje mlatiti dva. Da, da, da. Imam s njim sad super film, kako se zove? Zoveš se bolje da je kamen rodila da krmača pičku češe. Znači, super film, jako je dobra. Porodična priča. Porodična, jedna topla priča. Znaš kako je dobra. Jesi gledao ovaj, Tom, da, da, koji ima, gleda... ko ima Tom i Kev na gomilu serije? Tako je, tako je. Što su njegove, ono? E, nema ovu kranu, guzicu razlizo. Dva ima, tva je super serija. Snimao, da, da, snimao da, da, da. Sam ovaj... Jesi, ali hoćeš možda da snimaš, učestvuš u filmu, zove se izvadi od sebi rebro da može da popuši samom sebi. Odličan jedan, da, da. E, glumiš, kaže, snimam novi film, ministarstvo, filmski centar Srbije mi je odobrio, naljutio se pop na selo, podsekao sebi kurac. Kurac, da, da. Gledaj, jako, odličan scenarij, si moj napisao. Jako je dobro. Mateo Milosavljević u predrasudama. Ljudi me više ne pišu ružne stvari, jer znaju da nisam zla. A čekaj, tebi to bi sad bilo sve u redu da se ne radi o čistom Kasandri Luku. Evo ovako, glumica serije Igre sudbine. Imala je problema jer su je ljudi pisali jer je glumila zlu osobu u seriji pa su joj pisali lažne, grozne stvari, ali sad to više nije. Od kad su shvatili da voz ne izlazi iz ovaj ekrana da izgazi od dnevnoj sobi, više ni njoj ne pišu ružne nije stvari. Nisu, brate, znaš ti koliko je ekrana ostalo ispljuvano od strane baba kad se ona pojavi jer su je mrzele. Mahir ima operaciju uha. Mahir Paloš. Mahir. Koji Mahir? Mulalić. Pa dobro, nije Mahir Paloš. A Miđić ne, više ne krije da je zaljubljen. Dobro, da. Nova devojka se uselila kod njega. A... Nova devojka je avion, ako ćemo kod toga. Nova devojka je avion. Dejan Dragović progovorio o crnoj magiji. Majko, jedan, poturali su mi krvave majice i patike, svi sumnjaju na Dalilo. Poturali su mi smrdljive patike. Ja sam siguran da ti ljudi zaista veruju, da tamo postoje žene koje misle da ako stave kap menstruacije u kafu, da mu kafu... Da a bude bolja kafa. A kafa sigurno bude ukusnija od te, ono, koje tamo... Ja kafu bez toga ne mogu da pijem. Ma da. Ne, ja pijem samo menstruaciju. Znači, ako mi sipali par kafi... Sa ukusom kafi. Sipali mi par kapi kafe u menstruaciju, horor. Mrzim, odvratna je kafa, ne, stvarno. Ovo sjebala mi menstruacija. Totalno. I Dejan Dragović progovorio, kaže, a krvave patike, šta su krvave patike? Krvave patike, valjda smrdljive patike. Ne, krvave patike, krvave majice. Od čega budu krvave patike, tačno? Od kao tuče, kao? Brate, krvave najke budu, a ako nekom otvoriš arkadu s nogom... Sad sam se setio perioda, ćao Tifo, ovaj, kako se zove, 89. Da, znaš da navijači Chelsea nože samo bele patike, se bolje vidi krv. Se sećaš toga? Ne. Chelsea Smile? Bilo je Chelsea Smile? Ne sećaš se dve najveće dve legende o navijačima Chelsea iz Ćao Tifa. Podjedan Chelsea Smile, što je bilo slučajeva, zaista to nije skroz izmišljatina, da su neki idioti navijači razrezivali ovaj po svojim, kad nakon što prebiju razrezom uglove usna da izgleda kao permanent smile. Oh, yeah, ove, to je 70-ih bilo. Ove, a druga priča je bila ti isti navijači, ovi headhuntersi, brate, nose bele patike, svi to imaju, da se bolje vidi krv posle tuče. E, te patike odnesu posle ovo. Ove, nego da ti kažem, evo Milice, daj vam slike Milice Davović. Ne, mogu, ja sam to preskočio. Moja, znači, ono bolje... Ja to preskočio, zašto mi teško bilo. Ovo je baš govnar luk, misli, kogod je poslao ovo, znači, ono, ali ne razli... Teško. Ali te slike se razli koji njeni slike. A nije govnar ljudi krvavo plaćaju socko, ne only fans sad ovdje, misli, pa nije u redu. Stvarno nije u redu. A dobro, to jeste revenge porn, to je... A juče je bio ovaj predlog zakona da se to, da to bude krivično delo. Ja sam za to da to bude posebna kategorija videotekama. Dobar dan, ja to prvi dan mogu da uzmem. A kako, ko to ima? Nije li si kje? To Doug Stanhope kao. Kao to sam ja izmislio. Ne, bio Doug Stanhope bio ono kao Porn Destroys Lives. Kao bila kampanja Porn Destroys Lives, kaže, I immediately went into the video store, do you have this porn that destroys lives? Do you have the porn that destroys lives? Kao nisu imali. Da, da, to je super bilo da ima justice porn kao posebna i ima revenge porn. Ne, ali konačno je sad to ovaj, u ovome, u krivičnom, kao, da li će biti izlazno. Šta, jedan ti ima neku... A justice porn je u stvari karma. Justice porn je za mene. Ja, ono kao što kod videa ima karma. Mississippi burning je. Pa jeste, da. Justice porn je bilo koji slučaj pravde u kojem je tako falio u životu. Slučajevi pravde. Mislim, gledam, iz istog razloga gledam pornić i Mississippi burning, da osetim zadovoljstvo u ono napaćenoj duši. Ali je ovaj fora, što se ja imam zazor neki
Kada god naša država donosi neki novi zakon, uvodi novo krivično delo, proširuje postojeće, ja tu otvaram 26 očiju, znaš, ono. I zovem, ono, odmah pišem svojoj drugarici Mileni. Odmah 20 eyes in my head. Odmah pišem svojoj drugarici Mileni da mi kaže zašto to nije dobro, jer sigurno zbog nečeg nije dobro. 20 eyes in my head. Bojim se tačno da će svaka inicijativa za nešto normalno biti, da će joj ugraditi neku minu, razumiješ, da će biti onako, aha, znaš, kao što kad god bude, jako sam podozriv kad je neka ono, zaštitimo decu na internetu, uvijek bude nešto ono pod firmom toga ću da vam uguram, ono, nemojte pisati na Twitter što vi hoćete. Znaš, da. Tako da ono, volao bi, želao bi da je, mislim, kad vidiš predlagača sve ti bude jasno. Ako je predlagač jebi ga ne dajme Beograd, verovatno je dobro sročeno. I verovatno u tom obliku neće biti usvojeno. To je fora. A večeras u plačionici kod ovaj, Slavića Đukić Đanović, lepi Dujke, Milan Marić. Dujke naš mali? Da. A, kažem, Milan plačem Marić. Što nisam ostao u Srbiji, nema u Teksasu, tako dobre pljeskavice. Nije ovaj Milan Marić, ovaj, lažne Dujke. Lažni Dujke poznati kao Tomas Zdravković. Lažni Dujke priča. Dolazi sa nosom ili će intervju sa nosom biti poseban? Dominim nosom. Nos za to vreme ovaj, gostuje kod Marića. Ovog drugog, Milan. Ajde, ćao. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la.